Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je Aleksandar Bogunović, zvani Zverka. Nekadašnji žestoki momak sa beogradskog asfalta i učesnik reality programa. Zverka, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Hvala što si me pozvao i drago mi je da učestvujem u tvojoj emisiji. Drago je i nama. Kaži mi za početak, kako je uopšte došlo do toga da, žargonski rečeno, budeš na ulici i da tu tražiš sebe? Znaš kako, nisam ono kao klinac nikad sebe video na ulici u tom nekom smeru, znaš. Pičio sam basket, igrao Partizano, vamo namo, a se uvijek družio sa ono ekipom koja je ono, više bila ono, s te strane zakona, znaš. Mislim, i kao klinici su ono, pravili gluposti vamo namo. I vrti, ja ono, znaš, ono kao, krenuo sam da furam normalan život, da počeo da radim nešto vamo namo, ne znam, 16-17 godina, mislim, ne sjećam se ja. I ono, je rekao, znaš, uvijek mi falile neke pare vamo namo, ovi već počeli da rade, ono, fino, sa gudrom, sa ovim, sa onim, svačim nešto. I i ga, znaš, ono, stalo nije falilo ovo, falilo ono, i ja kao, znaš, ja te dajte, rekao meni da ja malo krenem da radim, znaš, on je u fazonu, ma daj bre, znaš, ono, šljaka je ti, razumeš, piči normalan život, znaš, nikad nisam bio ja, kako ti kažem, htio sam pare zaradim, a nikad nisam bio, znaš, ja da, taj krimi stav neki, krimi fazon, znaš, samo su mi pare interesovali, to, razumeš, gledao sam to, samo da pare zaradim. I ono, koliko sam ih smaro, i kao je bilo ono ko, ajde drži, razumeš, evo ti telefon, razumeš, evo ti roba. I tako sam ja krenuo, ono, bukvalno sa ono, pa ne znam, 18 godina, bukvalno da. Da operišeš? Krenuo operacija Trimu, brate. Čime si krenuo da operišeš kad si krenuo? Prvo sam, sećam se, bukvalno ko juče, prvo sam uzeo bio skank tada, znaš. To je bilo retko, svi su ono kao valjali vutru, travu, a retko ko je tad bio skank valjao, ne znam, to je brate baš dama bila, znaš, ne znam više koje godine je bila. Ja sam namjerno uzeo taj skank jer to ono i skuplja varijanta gudre i više se i zaradi, znaš, a i ljudi, znaš, žele nešto bolje. I krenuo sam s tim, baš veruj mi da je ono, nisam verovao da kroz mesec dana, bukvalno sam ja skakao. Ja sam sećam se kupio, brate, neki ono motor, ono, koji tad košto par soma evra, razumeš, to je ono, brate, nemoguće, on treba da radim ono 5 godina da bi ga kupio, razumeš. I onda razumeš nešto, ono, klinac i nisi svestan, brate, šta, razumeš, samo gledaš, ono, pare su ti, ono, u glavi i to je to, nisi svestan ovo što je, ono, posljedica. I onda kako sam krenuo je sve dublje, brate. To je bilo ono vreme kada je bila ta podela, ono hibrid je bio 500 dinara, skank je bio 1000... Ne. Bukvalno to je bio još ranije. Ja mislim da je hibrid bio, sad ću ti kažem, možda 300 dinara, ili 400, 300 možda, skank je bio nešto 600, tako. Znači, bukvalno taj fazon je bio, 700 možda, ajde, te ne lažem, znaš. Ali bukvalno taj fazon, znači pre ovoga soma 500. Znači, bilo ono varijanta, ono, još jeftinije. I kako si to krenuo da radiš, kako je to funkcionisalo tada, dobiješ... Znači kako, dobio sam telefon sa, ono, ne znam ja, 30 ljudi, to mi drugar bio dao. I ono, kao početku, razumeš, ne daju ti ono, odmah sad kao, drži kilo, dve, tri, razumeš, da šljakaš vam, ono. Nego sam uzeo prvo, ono, 100-200 grama, da im kako će mi ići, razumeš. Ja ono, kakav sam ono ko lepak za te ljude, razumeš, znači ono, jer sam se, svuda sam se kretao, ljudi su me našli, ono, ko klinica su me ljudi gotivili, razumeš, i znali su me više iz nekih drugih, ono, ble, basketa, zezancija, ribica, vamo namo, izlasi i to, znaš, nisam bio, znaš, ali do toga sam i znao mnogo ljudi, znaš, i ako sam ono sve više i više ljudi dovodio, ono, bilo mi je ono, kao, znaš, šta ono, prodam za jedan dan, prodam, ono, ne znam, ja, 100 grama skanka, ono, i to na malo, razumeš, znači, ono, petice, kečevi, znaš, ono, kad sam klinac bio, znaš, i bukvalno, ja mislim da sam bukvalno posle par meseci,
sećam se, bukvalno, dogurao do toga da mi ono drugar dao ono već čušnu, ono, drži, brate, kilu, šljakaj, razumeš, gde sam ja, ono, pošto tad sam se već počeo, ono, da, raspitujem se ko uzima, razumeš, vamo, namo, ali mene su uglavnom cimli ljudi van grada, za, mislim, ja sam ja u kraju šljaka, baš dobro, ali su mi cimli ljudi van grada, boze, van kraja, gde su tražili već, ono, kao pola kile, kilo, razumeš, šta da radim, razumiješ, ja sam ono, ovde mom i kažem, brate, meni treba, znaš, ono, 5 kila, razumiješ, jer dok mu ovima razdelim, znaš, šta će meni ostane, kilo da delim to po kraju, razumiješ. Sećam se da sam tada iznajmio gajbu, šta sam imao, 19 godina sam imao, bukvalno, ne znam ja, tako nešto, sami si pa 19. Iznajmio sam gajbu u kraju, i ovaj debil ono, gdje mi donosi drugar jedan dan, ono, ja mislim, 10 onih jastočića, onih, brate, kao onih vakumiranih, srebrnih, brate, i unutra ovaj kilo. Znači, bukvalno, i držao sam onako, imao sam neku ugaone garnituru, i ispod nje, kad digneš, pa, poređeno sve, razumiješ, i ono, ja sam spavao na 10 kila skanka, ono, sa 19 godina. Razumiješ? Znači, bukvalno, taj faz bio. Jako brzo sam dostigao, ono, da, na veliko prodajem. Znači, nije, ono, malo i to. Jako brzo sam prolazio to. A kaži mi, kad si tek počinjao, da li si osjećao neki vid paranoje? Kako si se kretao tad? Znaš kako, ovaj, kad si klinac, ovaj, nisi toliko, vidi, znaš kako, tad je bilo mnogo manje ovaj, interventnih tih po kraju, mnogo malo ljudi je prodavalo, razumeš? Jesu tu, ali tada je određeni ljudi su smeli da prodaju. Znaš, nije ko danas, svaki klinac, kretenčić, razumeš, ono, uzme i prodaje, znaš. Toga nije smela, tad si morao, znalo se od koga možeš da uzmeš i da li možeš da uzmeš, on proceni da li ti uopšte smeš da prodeš, razumeš, danas, znaš, zato svi drukaju, zato svi padaju, zato znaš. Znači, malo nas u kraju je, ja ne znam da sam ja jedini, pazi koliko mi je rijevo, ja i još jedan možda je momak prodavali, brate, skank u kraju. Znači, to je tako bilo, ne, kao danas, gde je ono, izišli u ulicu i nema da nema, svaki treći ulaz, ono, drugi ulaz, ono, klinci prodaju. I kada si primetio s tim skankom da ti ide dobro, ovaj, da li si krenuo dalje? Pum gaz dalje, brate. Šta se dešavalo dalje? Nisam, što si malo pitao, nisam možda osjećao, jer, znaš, klinac, nisi svestan ti, znaš, konsekvenca, posljedica, razumeš, koje je ono... Te kasnije to stiže, razumeš, znaš, te kasnije. A ovo si mi pitao, šta si pitao, da li sam krenuo... Krenuo dalje. Da, misliš sa drugim nekim vrstama droge. Da, krenuo sam, ovaj... Naravno, klasika, ono, speed, ekseri, znaš, heroin sam valjao, prodavao, ali vrlo kratko vreme. Ovaj, na primjer, jer sam, vidi, tu sam bi ušao, sećam se, znači, ono, da sam par meseci prodavao, i bukvalno sam imao drugare koji su, ono, kad odu na more, vamo namo, ostaje meni, gde se ja vidim s ljudima, i vidim se sa, znači, poznatim ljudima, razumeš, da li tu bili ono glumci, pevači, pevačice, znači, ne bi verao ko je meni dolazio. Ja sam se zgranjavao, razumeš, a i dolazili su mi ljudi, ono, imali su para, naravno, nisam išao one koji, ono, su, ono, raspali. A i dolazili su mi, imaju pare i to, ali, brate, znaš kako, negde sam znao da je to, imam drugara, nažalost, koji je, ovaj, brate, ono, tome ceo život i znao sam šta je to, znaš. Gde sam kasnije, koliko god sam para, tu sam mnogo para uzimao, ali sam bio svestan da je to neki, ono, đavo, brate, razumeš, znaš, stvarno đavo. I vrlo brzo sam to, mislim, nakon par meseci, ostavio to totalno i posvetio se ovim ostalim. Ovim benignim oblicima. Tako je. Mislim, benignim. Od toga benignim. Znaš. A da li stvarno... Postoji ta razlika u zaradi. Kolika je razlika u zaradi kad, recimo, uporedimo marihuanu, odnosno, ne, super skank kao strain ili vrstu... Da. Sortu. Kad uporedimo to i heroin, na primer, koja je tu razlika u zaradi? Znaš kako, vrate? Tu je velika zarada, veća na heroinu. Zato što čovjek na heroinu, vrate, on mora svaki dan da ti dođe. Razumeš? Ovaj koji duva, može i ne mora. Razumeš da ti pričam? Sve njegov duvaju svaki dan i dolazi ti svaki dan i sve to stoji. Ali ti od količine heroina, zavisi koju količinu dobiješ i kakvu kvaliteta dobiješ. Razumeš?
Imao sam ja tu testere ljude, ovaj, oni koji to probaju i ono znaju jačinu toga i tako to. I onda sam znao koliko mogu da lupim, razumeš, na tu količinu dobijem kilo, mogu da lupim, lupam sad 2-3 kile preko toga. To je onda haos zarada. Ako imaš ljude, još koji prodaju to na malo je najveća zarada. Znači, to je ubica, znaš. Ti možeš ovako iz ruke da uzmeš taš kilo, lupam pola kilo, 200 grama, ali to nije, ne možeš se meri s tim kad ti to isečeš i kada, brate, prodaješ na malo. Razumeš, sam imao ljude koji su to na malo delili, imao sam i na veće da dajem, ali na malo je mnogo, mnogo velika zarada. Jer tu ti ljudi svaki dan moraju dođu. Ovisnici su, njima nije dobro ako ne dođu ne jedan dan, par sati, pola dana. Znaš, tako da nemam abnormalno veća zarada. A da li postoji neki određeni moment kada si ti odlučio da je nešto da te nateralo da prestaneš da prodaješ heroin? Heroin, kažem ti, jeste, kažem ti, sam imao ovog drugara. I da, teo sam ti kažem da. Tom drugaru je umro, najbolji drugar, kog sam ih tu odlično znao, i umro od heroina, razumiješ. Ali sam ga gledao mjesecima pre toga, mislim mjesecima, godinama, ali ti za njih mjeseci katastrofa. Najgore što sam se našao tu nekim situacijama gde sam morao da gledam kako se, razumeš, ono, pucuje veno. A to sam sasvim slučajno se tu našao, gde sam to jednom u životu video, zgadio mi se život i ono, nikad više u svom životu, razumeš, sasvim slučajno sam to video. I jednostavno, kad sam to sve video i na što ti ljudi liče i do čega se dovedu, do najgore moguće, ono, da prose, da se raspadaju fizički, psihički, ovaj, zgadilo mi se, razumeš? Znači, jednostavno u glavi mi nešto reklo da ono, batali to, znači, okej, ovo drugo, okej, na neki način, ne opravdavam ništa, naravno, što sam radio, ali ovo je stvarno zlo zla. Kogoda sam, vidi, mogo sam da za... Haos da naprim s tim. Ali jednostavno mi pare nisu interesile kad sam sve to video i kad mi je ono malo više došlo do glave. Kažu ljudi da niko ko je, da svaki pčelar zapravo je probao nekad med, pa makar i slučajno da mu kapne na ruku pa poliže. Da li ovaj... Da li se to dešavalo u tvom slučaju, kako i koliko? E, verovao, evo, mislim, ja sad pričam, sad ono, mogu sad gledati da ovo pričaju, onaj komentarima da piše svašta laže, vamo namo, veruj mi. Znači, i ko me zna, zna me mnogo ljudi. Ja, do 20. ne znam koje godine, nisam ništa probao, a onda sam probao, brate, travu. Znači, ja sam sve to sve vreme imao u ogromnim količinama, nisam, brate, ništa pipao. Znači, šta ti kažem kad sam propušio 30, toliko o tome. Posle jesam, naravno, travu, skank, ali to je... Uglavnom, bilo pre nego što smo uhapsili, to je već kasnije bilo, nije, to ćemo, pričamo kasnije. Naravno, ali ovaj, to je, kažem ti, već 20 i ne znam koja godina, da ljudi sad kreću sad 13, 14, zaduvaju travu, razumeš. Ja to, brate, nisam radio. Znaš, ja sam, brate, robu svoju, kako kažu, ono, don't supply. Don't get high on your own supply. Don't supply, bravo, majstore. To je, ja sam taj fazon, i trenirao sam, i verujem mi, znaš, koliki sam bio, što kažu, baš zverina sam bio, konstantno. Da, je... Iskreno. To me navelo da te pitam, teo sam s tim i da počnemo, ali, ovaj, nema veze, dobro i sad, otkud nadimak zverka? E, vidi, ima, pazi, mislim da zbog dve stvari koje su mi dali nadimak zverka. Ima, pošto u našem kraju, brate, svi, bilo je jedan fazan, jedan period, ono, svi se, kao to među se zovemo, ono, e, zverino, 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 znaš, to je neki, kao, slang, neki naš, sad, bilo ko neđe, on, najeđe, bilo ko, e, gde si zverino, nazumeš. Ali, ovo, meni je, pošto sam bio, ono, trenao, baš, ono, ceo život, bio sam ogroman, ono, znaš, ono, ceo, ono, u teretana fazan, pun gas sam bio. I da su meni ostao nadimak zverka. Znači, jedino ono, meni kao su ostali da me zovu zverka. Razumeš? E, dok sam i u zatvoru dobio, nisu ni znali da se zovem zverina, ono, da me zovu zverina, ništa, razumeš? Nego, prosto su ljudi, ono, znaš, ko si zverina, razumeš? Ono, e, ima i druga ta, ovaj, strana, gde su me nazvali, ono, da sam i zverka neka od čoveka, razumeš, zato što sam, ono, mnogim ljudima i pomagao i svašta žrtvovao sebe u, verujem, i mnogim situacijama, ono, zbog kojih sam sebe, ono, ukanalio, ono.
Ajde da se vratimo malo na heroin zbog edukacije, jeli, mladih, da vidimo šta je to. Kako se počinje s tim? Da li postoje neki ljudi koji idu i navlače decu na heroin? Kako to radi? Da ću da ti kažem, vidim. Ja nisam išao... Znači, ako to uglavnom da navlače, to ne idu dileri sa pulici i ono i sad navlače tako ljude i drži i ovamo namo. Znaš kako, to uglavnom od društva kreće. Razumeš, ako neko kreće se čačka u tom društvu, čačka mislim da uzime heroin, e onda će ona te ponudi, brate, hoćeš ti, razumeš ovamo namo, e sad. Uglavnom tako kreće navlačenje ono od mlađih dana heroina. E sad ima ova stvar, ljudima koji uzmu jednom, razumeš, nije ono kao jednom uzmeš i navuko se, znači nije to baš takva priča ko što se priča, ili kao ono, krećeš od trave, pa završiš na heroinu, pa na kokainu, znači nije to tako. Ali u slučaju heroina ima ono da, kad probaš prvi put, neko se zgadi, povraća i loše mu je i ovo i ono, i prosto neće da više uzima, razumeš, znam ja to mnogo ljudi koji su mi rekli, ima oni kojima ne dožive taj to stanje, da mu je loše da ovo da ono, prosto mu je ludilo dobro, kreće da cepa. I da naravno svoje, brate, drugare, drugarice, će da probaš super, ovoćeš ono, i tako sam najviše ljudi čuo da se navuklo, znaš, da idu dileri da nude, to ne, to ide od čoveka do čoveka, evo on ima, prodaje, i onda, nemaš, javi se, dileri to... Ne radi. Ne možda, ali redko. Mnogo ljudi ima stav da treba kao probati sve osim heroina. Da li se može umreti i imati, da li može doći do ozbiljnih posledica i od nekih drugih droga kao što su, ne znam, amfetamin, na primer, ili tako nešto? Naravno da, vidi, da ti kažem nešto. Heroin te uništava na jedan način, a amfetamin na drugi način. Znaš kako? Ljudi na heroinu mogu da žive... Oni uglavnom njih kriza ubija. Oni tako propadaju. Kad nemaju, kad kriziraju, razumeš? Tad doživljavaju strašne bolove. Jesi gledao to nekad? Vidi, jesam. Jesam jer sam druga od malih nogu. Nažalost, ali nisam mogu da ga pustim. Sam ga, brate, skidao sa toga. Nabavio sam mu one lekove, sad nije kako se zovu. Metadoni. Ne metadoni, ima drugi. Bupovi. Bupovi su posle došli. Posledno. Da, imaš pre toga. Totalno sam zaborio sad da ne bude lupan. Sam donosio te lekove. Znaš šta je fora? Kod skidanja, brate. On ako nema te lekove za skidanje, on doživljava haos, razumeš? On, znaš kada bi bukvalno čoveka da vežeš, on bi prerazo, brate, svoju ruku, brate, ono, samo da... Da se iskubelje dodi da se nagudra, razumiš? I u tom stanju su, kako ti kažem, svesni svašta da urade. Znači, bukvalno, brata Kevu, zlo da im nanesu samo da bi došao do bilo čega para, onda da ode da se uradi, razumiš? Ali to su priče, su mi ne ono, bolovi, kakvi, ono, ne znam, ne postoje, ono, ne mogu da zamislim ja to. Znači, iz njihove priče mi je... Heavy, brate, razumeš, tako da sam doživljavao to, ali oni, sad da ti se nadovežem, oni ako imaju te lekove, da izguraju prva tri dana, kad im je najveća kriza, ti lekovi im pomažu da imaju što manje bolova, što manje, ako ti kažem, tih nekih stvari, pošto oni preznojavaju, vruće im je, hladno im je, ne doživljavaju toliko to u tolikoj meri. E, već četvrti, peti dan, oni su se fizički skinuli. Razumeš? E, posle toga kreće samo psihička, brate, zavisnost. Razumeš? To što ljudi šalju u Rusiju, vamo, namo, ovo, ono, to je nebuloza, razumeš? To je samo 3-4 dana, ja znam, posle kreće psihička, posle samo do tebe da ćeš ti, to ja na tebe ne mogu ti spasim od ovoga, posle ne mogu, ako ću izaći, ponovo izaći. Koji procenat ljudi može da se skine sa heroina? Vidi, i... Ja znam dosta ljudi, mirio veliko, razumeš, znam mnogo ljudi, vidi, mali procenat ljudi, znači, bukvalno, ja ne znam, dva čoveka koja se skinula, a da pritom nisu na nekoj drugoj gudri, razumeš, da nisu na speedu, na alkoholu,
razumeš, da, ali ono, heavy, alkohol, speed, znači da se raspadaju, razumeš. Redko znam ljude da se, da posle toga ništa ne uzimaju. E, ovo je moj drug, hvala Bogu, razumeš, čovek, 18-19 godina heroin. Znači, on čovjek ni travu neće da uzme. Znači, totalno, e, to je, znači, znam, jedan, možda dva čoveka tako. Svi ostali se raspadaju, nastavljaju da se raspadaju od, brate, spida, ekstra, uglavnom spida, od alkohola, ali u, znaš, kojim, ono, katastrofalnim, ono, merama, ono. E, znači, mali broj da je skroz i da nastavi normalan život. Mali, mali broj, ja znam, a verujem i znam mnogo, mnogo ljudi. A, ajde sad da se vratimo na ovo, za amfetamin i za kokain, kažu ljudi da su to, jeli, eto, benignije, kao što smo rekli ranije, droge, da su to droge za žurku, da odeš u klub vikendom, našmrčeš se i tako dalje, bude ti super, sutra si normalan. Kako to funkcioniše? Uf, pazi ovo, znaš kako, srećam ovi, pa ljudi nešto za kokain nemaju toliko para, znaš. Razumeš, srećam. Od kokaina ti, znaš kako ti kažem, od kokaina ti stradaju ono... Znaš kako, ako ti to uzmeš jednom nedeljno, lupam sad, na žurci, ili lupam dva put mesečno, na žurci i tako to, tebi neće biti ništa. Razumeš, ali imaš ljudi koji su jednostavno, organizam im je slab, čuka im je slaba, ono, i onda oni mogu od vrlo male količine, brate, kokaina, nečega da umru. Razumeš? Ili amfetamina. Kapiraš, dok neko može da pošmeš, ne znam ja koliko. Znaš, to je razlika, ali propada ti organizam, propadaju ti organi od kokaina, od amfetamina, katastrofa, ono, znači zubi, mozak ti se menja, razumeš? Znači, totalno postaješ ono neka druga ličnost, ako si na tome bukvalno svaki drugi, treći dan. Razumeš? Znači, totalno se promeni ličnost ovaj čoveka. Znaš, i propada psihički, propada fizički. Razumeš? Tako da, preći ovaj na heroinu, koji ima svaki dan da se drogira lepo, da doživi mnogo više godina, nego ovaj koji na kokainu svaki dan. Ili na... Jer to je, znači, na amfetamin, ono, to je najprljavija droga. Speed, ekstra, to je najprljavija droga. Razumeš? Kapiraš? A kokain... Kokain, da vidi da smo u, ne znam ja, Kolumbiji, vamo i namo, pa i da kažeš ono, okej, ono, ovde mešaju sa lekovima, mešaju sa speedom, sa raznoraznim, da izvineš, sranjima, dobro, se izrazim, razumeš, i tako ovaj, uništavaju, brate, drugi ljude koji kupuju, razumeš, kojima se, jer ovde nema kvalitetne robe, znaš, taj koji kaže, taj je, ono, slago. Ljudi zapravo kažu da se ljudi mnogo lakše navlače na to takozvano đubre sa ulice, te udarane, odnosno mešane droge, da se mnogo lakše navlače na to nego na čistu drogu. Da li je to tačno? Pa vidi, ne. Nije to tačno. Mislim, po meni to nije tačno. Vidi, kako da ti objasnim. Zajebano je to što u toj drozi što je mešano, ima isto neke droge i lekova, koji su i takako, znaš da je najteže skidanje s lekova, mnogo teže nego sa droge, to ljudi ne znaju, razumeš, nisu svesni. E, da ti kažem, mnogo lekova stavljaju u drogu, a ovo je čistak, razumeš, isto se navlačiš, razumeš, isto si navučen, samo sad, više manje mu dođe isto, razumeš, znači, navučeš se pa se navučeš, znaš, samo što ti pre možeš da rikneš, da ti rikne čuka, razumeš, od spida, eksera, kokaina, kad svaki dan uzimaš, razumeš. To je veoma, ono, veoma velika verovatnoća za srčani udar ili moždani ili tako dalje. Dok heroin ne, dok ne krene da se uzima na venu, razumeš. E, tu ljudi greše. E, zato što je vena direktno ubrzgavanje u krv i onda ljudi pogreše, ako im daš malo jaču robu, a oni su, primjer, navikli da uzimaju neko ćubre, e, oni uzmu istu količinu ili malo veću, te čistije, roknu se i, brate, i overe. Razumeš što pričam? Da. Kada heroinski zavisnik odluči da se ubije, on se u najvećem broju slučajeva odluči da se ubije heroinom. Heroinom u venu.
Da. Da li ti se dešavalo to, da znaš da ti neko dolazi po to? Pa znaš kako, kad sam prodavao, znao sam ljude da su se, razumeš da su se, misliš da dolazi da se ubije? Da dolazi da uzme od tebe da bi se ubio. Ne, to ne, to ne, to ne. Mali broj ljudi se ubije time da kažeš kao svesno idem, sad ću da se ubijem, znaš. Mali broj ljudi, znaš, te ljudi ja nisam znao. Znaš, svakako je overio na ta način što se zajebo uneo je mnogo više na iglu nego što ili čistije robe, jer ove prošle mu nije bilo toliko čista, znaš, onda je uneo mnogo jaču, u istoj količini malo većoj i tako je overio. Taj ovaj overdose je naravno najpoznatiji, mislim, najčešće se o tome priča tako kada je. Se govori o heroinu. Da li se čovjek može predozirati i ovim belim, tako reći, drogama? Naravno da. Pa predozira se tako što, uglavnom ti udari na čuku, razumeš? Znaš, kao što ima Maradona ili ovi, ovim brdo njih ima koji su, razumeš, prvo ti čuka ode, razumeš, znaš, i tako overe. Znaš, stane čuka da mi radi, brate, pa, saseče i overi. Može da preživi ako je neko tu pa ga brzo preveze u bolnicu, lupim ili tako nešto. Ali, uglavnom to udara na čuku, razumeš, znaš. A, jesi probao nekad koku ili amfetamin ili... Ne. Kažem ti, samo traskank, to je to. Ajde sad da pričamo i o tome, zašto ljudi kažu i postoje mnoge sad debate u društvu. Naravno. Da li je to benigna stvar, da li je to lek ili droga, da li je to ovo, da li je to ono. Kakav je tvoj stav po tom pitanju? Za travu? Da. A vidio, znaš kako, ja sam mnogo čitao o tome, znaš, raznorazni studije američke, ruske, vamo namo, vidi. Ne postoji jedan čovek koji je umro od toga. E, gledaj sad ovo. Isto tako, ne postoji čovek kome su, lupam sad, stradali organi od, ko što može od pušenja, da ti sada se izvrta. Znači, ne postoji čovek koji je oboleo zato što je pušio ujutru. Da te malo zatupljuje, zatupljuje te. Razumeš? Ali ti kad mislim, nekom je to inspirativna stvar. Razumeš? Reperima, ovima, onima, razumeš, kad se naduvaju, razumeš, oni dobiju inspiraciju i prosto nikad ne bi takvu inspiraciju dobili da pišu ludilo ove pesme ili, ne znam, ja, producenti filmovi, vamo na ovom. Nekog dijelu je prosto da, ono, konstantno je, ono, razumeš, otupeo, razumeš sad. E, ali niko nije umro toga, oboleo, znači dokazano je i to je tako. Razumeš, ja tvrdim da... Prosto, ne treba ljudi da uzimaju, zato što ne znaju koliko treba da uzimaju i nije za svakog isto. Utra, razumeš, nije za tebe, za mene isto, nije za legendu tamo što sedi isto. Razumeš, šta ti pričam. Tako da po meni ne treba da se uzima, po meni. Ali da ćeš da oboliš, da ćeš da ti šteti zdravlju ili tako to, neće ti štetiti zdravlju. Znači, nema što je dokazano, nema što znam, ono. Znači, nema jedan čovjek na svetu koji umro od trave. Mora bi da popuši, ne znam ja kako su rekli. Tri tone. Pa tebi, ti znaš da je bolje od mene. Šta ja pričam, molim? Da, pa mislim, to kažu da je za predoziranje H2O-om vodom potrebno 3 galona. To je koliko mu dođe litara. Što znači nemoguće. Da, mislim, to u želudac ne može da se unese toliko vode, ali ne može ni da se... 3 tone popuši. E, razumeš šta ti pričam? Znači, ljudi pičuju, znači, ljudi toga hapse ljude, razumeš, do toga prave haos, ono, kao, a pljuga, alkohol, da ne pičemo alkohol, znači, to ti tečni, ono, tečni speed burazirov, tečni, ono, LSD. Razumeš? Znači, ljudi ubijaju na alkohol, ljudi, ne pičem šta se radi od neka, to se kao prodaje opušteno, to je kao opušteno, a ovo je kao, što ti ne, ono, kao, vidim ovo, a, pravim ludilo zmajeve, skačem se sprata kad se naduvam, to su priče za malo decu. Znači, ne da ja to mislim, nego to je glupost živa. Da li je alkohol onda zapravo teža droga od marihuane? Naravno da. Znaš kako, ja,
kad kažu marihuana, droga, još te ne bi stavio u, ovaj, u drogu. Razumiješ? Prosto. Mm-hmm. Ja stavio bi neku vrstu, ono, otko znam, ono, cigareta neki, kao, sa nekim malim, ono, opuštenim radom. Eto, to je to. Mm-hmm. Ajde da prođemo još jednu grupu droga i onda smo s njima završili. Nije da li je bilo u tvoje vreme, pomenuo si LSD, da li je bilo halucinogenih droga u tvoje vreme? Da, da, da. I da li si s njima radio možda? Nikad nisam radio sa tim, jer, znaš kako, tu nije ono, neka zarada sad s tim. A i prosto te ljude, ja sam nekad uzimao da bi dao, poznajem sad ljude koji s tim rade i ono da bi dao nekim drugarima koji idu na ono, rejvove, ludilo, to je tad bilo, razumeš? I da njima dam, ono, da im prodam nego da im dam. Ali ja s tim nikad nisam radio, nisam u tome vidio nikakvu kintu, razumeš? Znači to, ne možeš s toga ništa da nešto napraviš, to može da životariš nešto s tim, može naravno neko ima fabriku toga pa šta mu štancuje ovima. Razumeš ti kako može. Ovako ti uzmeš kao nešto prodaš te sličice, ne. Znaš, ne radi se to svaki dan. Razumeš, jedan, pogotovo na žurke, egzite, vamo, namo, barotane, pre što je bilo, pa idu, a nije to droga za svaki dan. Znaš. Mhm. A kaži mi, da se vratimo još na ovo, pomenuo si eksere. Dobro. Oni su se obično u to vreme prodavali po klubovima, ali tako uđeš i... Tako je. Kako ja to, nisam to radio. Kako je to išlo? Ja to nisam radio, ali imao si, razumeš, ljude, ja sam uglavnom davao na veliko, razumeš, ljudima koji su, mislim, radili za mene. Neki su radili za mene, neki su prosto uzimali od mene, razumeš. E, oni su ti, sad imaš tih nekih koji, razumeš, u kesu 200 komada, ajmo fljus barotana, ajmo fljus, ne znam ja, vamo namo, i brate, na žurku upada. Jer tad nije bilo toliko, kao sad, brate, policije, razumeš, inspektora vamo nama, nije toliko i meri bilo. I onda je lakše moglo da se na taj fazon prode, razumeš, znači ono uzmu i idemo. Znači, ljudi koji ne znaju, prilaze im ovo vamo nama, hoćeš vamo nama. Uglavnom se to, razumeš, brzo pročuje i ono, znaju od koga da uzimaju, taj što je na žurci. Tako se preradilo, razumeš, ja nikad tako nisam radio. Samo davo tim ljudima koji tako rade, neki tako rade. Mm. A da li su tu bila umešana i neka druga krivična dela osim tog stavljanja u promet, što se kaže? Kako misliš? Da li si počinio ti lično neka druga krivična dela? Ne, verovatno ne. Ja nikada u životu ni za šta nisam, vidi, ja sam hapšen za, ne znam ja, neke tuče, gde sam se našao, ili vamo ili namo, ali... izraš neke gluposti, ali nikad nisam bio krivično gonjen, osuđivan. Povedem, brate, par sati u stanici i... ajmo, razumeš, kapiraš. Mm-hmm. Nikad nisam, ozbiljnije nešto nekom uradio, nisam nikom naudio ništa, razumeš. Gledao sam samo striktno zaradim pare, ne da mafijam, ko što svi, razumeš, uzmem u robu i odmah su u gasu, tebra. Razumeš, odmah su u Scarface, znaš? Mm-hmm. Tako razmišljaju, razumeš. Dok ja nisam bio, ja sam bio šmikerica, penserica, vamo namo, gledao sam samo da sam nevidljiv u tom fazonu, razumeš? I da zaradim pare. Nije me interesovalo. I ja sam se kretao među ozbiljnim glavama, ozbiljnim kriminalcima, a nisam bio u tom fazonu. Mhm. Jel bi pomenuo neke od ozbiljnijih? Pa, ne bi stvarno da pominjem. Ne bi mi bilo drago da spomenem, razumeš? Znaš, ne bi mi bilo baš drago da ih spomenem. Dobro, pošto nisi mislio na sad aktuelne, nego na neke iz pređašnjih vremena, ni to. Da, ne bi baš. Dobro, nema nikakih problema. Kaži mi, kako je izgledao tvoj put u toj hijerarhiji? Krenuo si, kažeš, od malog, pa kako si išao ka gore? Kako sam išao ka gore? Pa pazi, znaš kako? U kraju uvijek imaš, da kažeš, kogoda ti nisi, nikom se, ne znam ja, ne mangupiraš, ne praviš gluposti, ništa, uvijek imaš ljudi koji su i ljubomorni na tebe i i hoće na neki način da te, kad vide da grmiš, razumeš, da imaš para, da radiš šta hoćeš, vamo, namo, razumeš. Ali
Jako je bitno, ti bukvalno ne možeš sam. Sem ako nisi tu sad pucač neki, razumeš, ovo ono, ali tako napraviš sebi robiju vrlo brzo, razumeš? I ne možeš tako ti. A ja sam imao, razumeš, čoveka koji je bio bog i batina. Znači to je to, kako on kaže, tako je. Zato ja nisam imao problema da u kraju napredujem najozbiljnije, gde su bukvalno ono, jednu trenutku malte ne, sad da kažem, svi živi ljudi uzimali od mene. Razumeš? Tako da sam dostigao vrhunac taj da se ja više uopšte ništa ne cimam, da se svi drugi ljudi cimaju za mene, da ja sjedim i da ono mi donose pare. Retko kad se ja i cimam, samo nekad kad neki ljudi ne veruju, prosto hoće samo meni veruju, tad se ja istimam. Ali uro sam baš da kažeš ozbiljno. Uh-huh. Baš ozbiljno. Jel su se dešavali neki problemi sa konkurencijom? Jesu, kažem, par puta su pokušavali, razumiješ. Imao sam problema, ali sve se to završavalo na ne znam ja, na nekog, ono, kako ti kažem, ono, nije bilo ono tupče ništa, sve to verbalno, ono, znaš, to on tebi nešto, ti njemu, ono, dobaciš, ti, znaš, ništa nije smeo da krene na mene. Neki nisu smeli ovako da krenu, a neki nisu smeli zbog toga što znaju s kim bi imali posla. Razumeš šta ti pričam? Uh-huh. Tako da nikad ja nisam imao, niko mene nikad nije prebio, nikad mene niko nije maltretirao. Nisam imao stvarno takve scene, takve momente u karijeri. Stvarno nisam imao, znaš. Ali bilo je tu svašta nešto, znaš, kada ti duguju pare, na primjer, znaš. Ima je toga, ti duguje par soma evra, ti duguje 5, 10, 15 hiljada evra, znaš, to su ozbiljne cifre, znaš. Nema ga, ne javlja se, vamo, namo, i onda ja, na primjer, hteo, ne hteo, naravno, ne zovem ja tog čoveka u pomoć, nisam ga ikad ja zvao, razumeš, nije bilo potrebe, a i ne bi ga zvao, razumeš, imao sam ja to i moje drugare, i vamo, namo, ali, prosto nekad sam morao bio primoran da radim neke stvari koje ne bi radio. Razumeš, da bi došao tih para, jer nije postojao drugi način da mi vrati te pare. Razumeš da ti pričam? A koje su to stvari? To su stvari, ono, odvedeš ga u Miljevsku šumu, to je to. Imali su tamo i rovu i sećam se ono, kao već poluiskupani, ono, gore, blizu Lešća. Bukvalno ga baciš ga dole, buraziru, to i ajmo lopatom i po njemu. Naravno, neću da ga sahranim, razumeš, ali, brate, odlepiš kad ti toliko para duguju, razumeš, jer ti moraš da potkrepiš na ovu stranu, koliko para da imaš, razumeš, ide to u krug. I bukvalno onoga, zemlja preko njega, lopatanje, da bi ga uplašio, da bi ti vratio para, razumeš, znaš. Nisam išao toliko daleko sad, evo, pucam ljudi, tako te stvari, nisam to da radim. A sam morao neki način da uradim, razumeš, jer ja te pare, on meni uzeo, razumeš što ti pričam. Nisam ga ja naterao da uzme niti bilo šta. Tako da sam nekad morao ja da radim stvari koje stvarno nikom ne bi radio. Mm-hmm. Zaista nikom ne bi radio. A da li si to radio zbog tog drugog krivičnog dela kamatarenja ili su to bile jesam, neki... Jesam, ovaj, da. Pa eto, viš da ima još nešto. Merda, ali bukvalno, evo, kad tebi sad pričam, toliko toga ima u glavi, mm-hmm. I toliko toga bi ti rekao da ja bukvalno ono zaboravim i neke ono segmente u mom životu, neke trenutke gde sam se malo i nekim drugim stvarima bavio. Jeste, kamatario sam, jeste. Mm-hmm. Eto, provalio si me. Kako je to, pa mislim... Provalio si me, vrati. Očigledno. Ma da, provalio si me. Kako to funkcioniše, kako si to krenuo onda? Znaš kako vidi, kad ljudi prosto ono, znaju da imaš mnogo para, prosto se vidi, ono, voziš, ne znam, ja način motore, izaziš, ono, prošliš po 100 evro, po klubovima, ono, prosto, ono, ne razmišljaš, razumeš, idu ti pare svaki dan, više veri mi, ne znaš šta trošiš, ono, dođe mesec, ti si potrošio, bog oca, para, pa ne, ono, pogledaš, ono, ni na šta, ono, jednostavno, to je takav život, plus vučeš 10 ljudi sa sobom svuda, ono, razumeš, ko šta kupeš tebi, kupeš i njima, ono, jedemo cijel dan, pijemo, idemo, svašta radimo, kupujem i njima i motore i ovo i kola ovima, svašta nešto to je bilo. E, i onda ljudi, razumeš, jednostavno znaju, brdo mnogo kockara imalo u kraju, razumeš.
I dođu ono direktno i obrate se meni, razumeš? E, samo što tada nije bilo ono, ovaj, da ideš da odeš u sud, pa prepišeš kao, potpišeš kao, ovaj, kako se zove to, ono, na potpis da ti mora da ti vrati do tad, pa ako ne... Na priznanicu. Rem da ti uzme, razumeš, znaš, to se nije radilo tako, tad je bilo bukvalno, evo ti keš na ruke, dođeš mi na to toliko posto, i to je to. Koliko posto? E, sad jo, da ti ne lažem koliko je bilo tada, to je, kažem ti, baš davno bilo. Ja ne mogu setim koliko je bilo, ali bukvalno lupam sad damu, ono, ne znam ja, 5000 evra. Eto, ako mi ne vrati lupam sad za 10 dana, mi ne vrati lupam damu, ono, 500 evra, 300, zavisi kako ko. Razumeš, ja sam bukvalno, ono, hoćeš neće, dogovorio sam toga da me više nije zanimalo, ono, nekom uzim, evo ti, doneseš mi 300 evra, a ovom kažem, ovom kažem 500, ono. Znaš, ne zanima me više, da čovječe, razumeš? Nisam ušte razmišljao. Hoćeš, nećeš, ćao, zdravo. Tako sam radio. I onda dođe od toga da razumeš, kogod da si ljudi plaše, ti kockari su, ono, nemaju oni mozak, razumeš, oni kad su to, ono, problemu ozbiljnom, oni nemaju, ne plaše se oni mene, ne plaše se nikog kad su u ozbiljnom problemu, razumeš. I onda se, brate, i krivu, i nema ih, ono, to naraste kamata ozbiljna, razumeš, to je haos. Treba izvući te pare posle, na razno razne načine, znaš. Mnogi veći ljudi od mene, igrači, veruj mi, danas su ih ljudi spalili, nisu im vratili po naš koliko para, ono. To su 34, 50 hiljada evra i više, više. Nisu im prosto vratili, nema i dan danas, razumeš, znaš. Mnogo je teško, razumeš, ti čoveka ne možeš, šta da mu radiš, ga ubiješ i šta si uradio? Ništa nisi uradio. A nema da kad ti vrati. Znaš, problem. Mora da rizikuješ na razne načine, mora malo i pametno da igraš glavom, razumeš. Mnogo i tu ima i psihološke igre i ovamo i namo, znaš. Ovi koji doma i pucu, ima, znaš, ima takih kretena, oni su u razeru završili karijeru, ono, u startu, razumeš. Mhm. Ajde malo da sad pređemo na posledice. Kad si uhapšen prvi put? E, uhapšen sam, znam da je bio 10. uveče, oktobar, 2013. Da, čekao sam ovaj, sam živao sa devojkom i čekao sam ovaj rođendan njen, da prođe 12 kao njen i od moje keve. Ovaj, ludilo mozga, brate, ludilo mozga. Taj dan, jedan momak s kome sam ja, brate, koji je radio za mene, znači koji sam bio ono, kućni prijatelj, sad opet kažem, majici sam mu pomagao, žena je ono imala, ne znam ja, problema sa srcem, ja sam nabio lekove preko, morao da ti ispričam, samo da, znaš, da bude, ovaj, skapira sve. Kupio sam mu bio kola, znači, more ga poslo, ono, dva meseca, mjesec i pol dana prego što sam uhapsio. Znači, sve sam mu to ja dao. Ovaj, baš mi je dobar drugar. I, ovaj, sećam se, 10. Ovaj, bio, taj dan je bio kod mene kući, i on imao robu kod njega neku. Nije to sad bila velika količina, ali bilo je više vrsta droge. Znaš, par vrsta droge. I onda on to meni kuće ili kao njemu navodno došao, sve jeste mu došao, nije navodno, posle sam saznal da jeste, burazir iz Austrije sa ženom. I da kao to bude ko mene, jer roba nijedna nije stajala ko mene, stajala je kod njega nešto, to što on malo tu se s tim igrao, i jedno drugo mesto, drugi stan, gde je bila ozbiljna količina droge, znaš. I ovi mi ono kao, ajde bude tu taj dan kod tebe, razumeš. I ja kao, okej, znaš, no, ajde, šta sad, ne razmišljam, razumeš, uopšte, ono, drugar mi je, vamo, namo. I ovi dolazi ovi veče, ja bio u Meku, sećam se ko juče, sa devojkom, i dolazim u stan, ulazim, ne znam, palim Sony da igram, pošto sam bio pri zemlju, znaš. Bio sam prizimio, ovaj, i palim son i igram ono, zvezam se vamo namo, i sad, opet, ni dan danas se ne sjećam, ovaj, već sam to negde pričao, da su pozvonili oni ili su kucali ili šta je bilo, ne mogu setiti. Uglavnom, moja devojka krenula ka tadašnja devojka, nije više samo, no, nismo dugo zajedno, krenula da otvori vrata. Dok sam ja drnuo onaj son i nešto držao telefon u rukama, ne sjećam se ja, pogled ovako, oni su ono, razvalili vrata, i nju su ono, sabili skroz u zid, znaš. I kako su zabili za zid, ono, devojka se skroz, ono, upišla. Ali cela, skroz, ne bi verao.
i upadaju njih, ne znam, ono, šestoro, sedmoro, upadaju kroz vrata, ulazna. I kao ja ono, gledam ih ovako, sveća se ono, frapiram, brate, ne mogu da veram, znaš, ono, znaš, ko je to šok? I što da sam se ja uplašio? Ali šok neki, ono, neverica, brate, da mi se to dešava. I ovako puštam, ono, imao sam lazy bag neki, puštam na lazy bag, onaj telefon, džojstik. I oni bacuju me na pod, ne, rekli su mi kao fazonu, gde si ti kao zverka, Bogune, ne mogu sedim, pošto mene zove Bogun. Bogun, da. Tako je. E, i naš kao ono, i bacuju me na pod, vamo i kako su me vezali, jedan lik mi ono nagazio, brate, ono nekom bre, cokom, šta god, ne znam šta je ono, pošto mi upalo mi četvrto odeljenje, ono, najgori oni, znači, oni su haos, za drogu. Nagazio me, brate, i pukao mi zub ovde, razumeš, automatično, što ono, nisam se bro opirao, nisam ništa radio, razumeš, ono, nisam ja u tom fazonu uopšte. I da ti pištolj kao nešto, znaš, ono, ako ne ja drže, bre, pištolj, kakav pištolj, bre, znaš, ja pištolj ne nosim, razumem, niti sam ikad bio u tom fazonu. I sad nebitno, ono, tu pretresanje gajbe, vamo, namo, ono, ja to nisam ni krio, ono, nešto mi bilo u frižideru, nešto mi bilo, ono, ne znam, ja u plotku, znam, tamo iznad kuhinje, vamo, namo, oni su jurilo brzo to naši, razumeš, ono, nije to bio problem. Naši su mi, ono, i vagicu koju onda, ono, tu, znaš, kreten. I, ovaj, i nađe mi pare, brate. Koje sam ono, umesto da ono, koje sam za mesec dana zaradio to, ono da devojci ono, uzmem, brate, neku žutu bubu, sećam se da. Ovo, i oni nađu te pare, ono, mislim, lako ih je bila što, ono, nisu bile ni uštekane, ono, dosta su našli para, baš dosta, mislim, dosta, dosta, ono, skoro, ne znam ja, 10.000 evra, razumeš, ono, ali to je bilo čisto ono da, znaš, nije bilo to neki štek, nego da mi uzem auto. I to su mi držali na dva sata, znaš, ono. Nisu puštali da vidim. Na podu su te držali dva sata. Ne, odmah su me digli i stavili mi da sednem. I seli ono pored mene. E da, izvini, izvini, to sam zaboravio da ti kažem. Kako su oni upali, kako su bacili na pod, jedan je prišao, otvorio vrata ovaj, od terase. I kurde, pošto sam bio pri zemlju, uleteš još ne znam ja, četvro petoro njih. Znači, on sa dve strane kroz ulazna. Čim su me bacili, ovaj jedan još otvorio vrata i upali. Znači, njih je bilo, ne znam, 12-oro, 13-oro, ne znam ja koliko. I ovaj, vrati, držali su jedno dva sata na gajbi, nema što nisu ispreturali, znači, veruj mi, ja ne verujem, onda su oni gledali, ono, klasika, WC šolju, ugurali ruke, vamo, namo, ma nema gde nisu gledali, ali meni to sve bilo kao neki film, brate, ono, dvojica sede pored mene, drže me, ono, još za ruke, još sam vezan, da deću, ljudi da pobegnem, ono, šta sam Pablo Escobar, razumeš, ali dobro, ajde, ne dajem nju da vidim, nju tamo ispituju. I držali, upišano, brate, dva sata. Znači, to mi je mala, nema veze s vezom, ono, devojka, ono, radi legalan posao, vamo, namo. To mi je duša zabolila, brate. I kaže, držali dva sata, onda su morali da vedu svedoke iz zgrade, tako to ide. Dva svedoka iz zgrade, da budu prisutni dok oni tu sad broje tu drogu, broje pare, razumeš? Da ne bude da su nešto smestili, vamo, namo. Tako, to je ta procedura, znaš, kad ti upadnu na gajbu. I posle dva sata... A kako, izvini, te svedoke, to mi nije jasno, ovaj... Oni pokucaju na vrata ljudima iz te zgrade. I sad ti možda kažeš ne, neću. Razumeš? Ko što je jedan lik koji me tu znao, počeli smo da se držimo, on je ono, znači nije hteo. Ali nađe se tu uvek neki kreten, razumeš, koja će i siđe i znači neka žena i neki lik su bili, neka babe neki lik. I morali su da ono, budu tu da prisutni dok se sve to ne završi. A kako se oni ne plaše da to rade? Mislim, od tebe. Jer oni, ti si za njih čovek kome su našli naravno, drogu. Naravno, uvek se nađu neki krteni. Znaš kako, uvek ljudi zabadaju nos tamo gde im nije mesto. Znaš. Tako uvek se nađe neki kreten koji nije ni svestan posledica da ja možda mogu njemu nešto posle da do toga gore. Ali nema šta njima da uradim, oni su kao tu, kako ti kažem, samo ono da, eto, kao bude to kako jeste, toliko su našli, izbrojali su, razumeš, ne, ni zbog če drugog. Razumeš, nema ja šta njima da uradim, oni su eto kao tu došli, vide ja sam u redu, izbrane pare, droga, sve, to je trajalo dva sata, što da je više. Ja im izvode me napolje, bili su jedan od 4-5 automobila, bukvalno. I voze me u 29. novembra, posebno nju, posebno mene u kola. I ja ono, brate, sam 14. dalje da pičam. Da. Znam da ti je stresno, ali šta se dešava kada... Da, ma da, ludilo, ludilo je bilo. I ovo, sveći se u kolima tu već krenulo neko ispitivanje, razumeš, ono...
klasika, oni to rade, razumeš, odakle ti ona droga, ono, ja sam ima bre odmah priznao da to moje, razumeš, mislim, priznao, nema što da priznam, našli mi na gajdi, ono. Ne, nije moje, kao, znaš, kao, od onoge, kao, mislim, dosta gluposti. I ovaj, ono kreću torturu neku već u kolima, razumeš, znaš, ono, ovaj te plaši, ovaj ovo, ovaj to, ono, ovaj te malo ćušne, ono, znaš, ono, da, da, meni je A kako te pa, kako to izgleda malo mi... Pa znaš kako to, ono, stisnu si ovako, ovaj ti sedi ovde, ovaj ti sedi ovde, razumeš, znaš, ono. I onda razumeš, ovaj te, ono, čušne to ovaj odavde, ovaj ti odavde, ovde preti nešto, sad ćeš dobiješ 10 godina za ovo, znaš, ono. Znaš, pa to je malo čušne u bubrige, razumeš, pa... Klasično te plaše pre nego što dođe, ono, u stanicu da te odvedu, ono, na glavno ispitivanje, razumeš? Mm-hmm. Kapiraš, ono, meni, mislim... Kako ti objasnim, ono, već posle svega u životu, toga što sam prošao, smešne te stvari, znaš, meni samo u glavi, ono, brate, sad će nju da smaraju, brate, šta se, znaš, ono, šta sad dalje, ono, znaš, ono, nije mi ošte mi ne paš, oni, baš me briga za njih, razumeš, ono, totalno me, veruj mi, ono, me ne zanimaju. I, ovo, odvezem me u 29. novembar, više neke stvari zaboravljam, što su juče bila, ja te stvari ne mogu da zaboravim, evo, znači, nema šansi, veruj mi, legenda, ne mogu. Ovo je 29. Ako sam ušao stavljam ovom dole, oni kako, spustili se u desno ovaj ćeliju neku, neki dva kretena neka tu bila, nemam pomeni ja. Ovaj kuka, ne znam tu što će da bude dva dana, pa će ga pustiti, ovaj kuka što, ne znam, mora mesec, dva, tri, ne znam ja gde da ode, da robija zbog neki gluposti, ono, ne znam, ono, ono, prekršajci, ono. Ja, ono, čeka me haos. Znači, ne znam šta me čeka. Pare sa droge, vagica, pare, ludilo mozga. Verujem, ludilo mozga. Bože, ja se zbunim totalno. Odvode me u kancelariju. Totalno se zbunim. Nekad posu me, odvode me pravu kancelariju. I sad kreće. Koga si nabavio drogu? Klasika pitanja, razumeš? I šta im ti kažeš? Mogu sam, ja brozir lupam, znaš, ono, šta babio, babio nekog, pošto smo živi, ima to možda romsko nasilje kod nas, razumiješ, mirio, znaš. Ja kažem, znaš, ne znam neku cigana tamo, razumiješ, lupam gluposti, razumiješ. Kog cigana mora imaš broj kao tog cigana, ja kažem, ne znam, tu mi negdje u telefonu, ne opisujem ime, razumiješ. Kao, vidi ga, kako mi je rekao, kako, vidi ga ovaj patološki lažov, kao, znaš, kao, našao nas ovde da zajebao, znaš, kao, ja se mislim, ono, šta da vam kažem, razumiješ, ono, ne boću, mislim, da vam kažem, ono, neću kažem ništa, nego me smara ta tortura cela. I ne znam, ja, oni kao, pa znaš kao, ovo, zovo, zovo, kao, 5 godina ćeš dobiješ, 5-6 godina te čeka minimum, kao, razmisli kao dobro šta će da kažeš, razumiješ. I kažem, druže, droga je moja, razumiješ, či ja sam napravio sranje, sve ste našli kod mene, šta hoće to mene, pustite me, razumiješ, u ćeliju, šta god dalje bude sa mnom, to je to, razumiješ, znaš, šta, ono. Ne, naravno, neću ti kažem od koga sam uzao i ko je. Ja sam taj koji dajem, brate. Od koga sam ja uzao, to je totalno nebitno, razumeš ono. Znaš, i među vreme dolazi moj advokat. Znači, ja ne znam kako je on uspio dole, baš u tu trutku da dođe. Komu javio, zaborio sam to skroz. Upada, bam, ne znam kako što je Božan dole dođe. Znaš, malo mi to nejasno sad, nemam pojma, možda i može. Nisam nikad o tome raspitao. Otara vrata i kao ulazi, ja, kao Bogunović Aleksandar, pogledam, u redu si, okej, sve, vidimo se, ne znam, za 2 dana. Pošto mora da provedeš 48 sati tu. I ovaj, i sad sreće što on ušao, jer oni, brate, su, oni su, ovaj, gadovi, ozbiljni, koji umeju, brate, da te maltretiraju na ono, znaš, koliko jezivo. Znači, da ti stavljaju, ono, kese na glave, moji drugari su doživljavili svašta, kese na glave, ne znam ja, da te, brate, šibaju po tabanima, brate, da ti svašta rade. Razumeš? Ja sam, brate, izašao iz kuće, živ i zdrav. Advokat mi je vidio živ i zdrav. Samo da prođe, ono, da prođe ta tortura smaračka, znaš, ono, degenska, ovako, si nad glavom, vamo, namo. Ne bi, to što su oni tu smarali, ništa to. Koliko dugo je trajalo ispitivanje? A, brate, trajalo jedno, pa, brate, 45 minuta sigurno. Do sat vremena. Razumeš? Pa ovaj pokuša bude dobar, daš, a stvarno klasično kao u filmovima, e mi veruješ. Good cup, bad cup. Brate, good cup, bad cup. Ok, bilo je ovih 5 bad cup, ovo jedan je bio kao good cup. E, da, da. Znaš, kod znaš ti, ako ne budiš rekao, mi možemo da te spasemo, da ti, znaš, ono, priča, druže. Znaš, ono, mislim se, kome prodaješ ti to, ono, mongoloidu, ono, nego, naravno, neću da mu kažem, ono, čutim, brate, i, znaš. Znaš, šta ću, brate, razumeš?
I jebi ga, tuta muta se pravim, naravno. Prete sa koliko robije mogu dobijem, ja kažem u redu, shvatio sam vamo namo. Ajde kao, vodi ga tamo u ćeliju, kao, zato što kao, bezobrazan i laže i vamo i namo. Jok. Odvodim u ćeliju, razumeš, tamo dva neka lika, vamo namo, nebitno, prošlo par sati i ja tražim onda pijem vodu. Vodu. Ožedna, umro. I ovaj, sećam se, on kao, ako mogu pijem vodu kroz derin se, kroz ono, oni kao, kao 5 godina, kao, dobacuje mi. Ja znaš, neće me pusti pijem? Ja pusti pola sata, da znaš, ako može neko dođe, ako me otvori, pije mi se voda, rekao, nije mi dobro, rekao, je. Oni kao, rekao, za ono, kao, glupiranje, kao, 5 godina, kao. Ne znaš ko je, ne znaš ništa, 5 godina. Brate, verujte meni, da sam ja jedno 7, 8, 10 puta do ujutru nije mi niko dao da pijem vodu. I vjerojatno kad su oni otišli, otišla ova smena, vjerojatno došla druga smena, razumeš? Jutarnja ta neka, ne znam ja šta. Zatražio sam vodu, brate, otvarali, pušta me da pijem vodu. Sve normalno, pijem vodu, vratio sam utro, ne mogu da li nešto da jedem, ne mogu da jedem, ono, gledam ono, gleda ono mene, brate, ne mogu, znaš, postreja sam si, razumeš, da mi šta ti s devojkom, mamo, namo. Tako da su mi tu malo, ono, psihički maltirali, fizički stvarno nisu ništa, sve malo malo što u kolima, to dalje, ono, to je ništa, smešno. I ovaj, tu sam proveo 48 sati, znaš, 48 sati sam tu proveo, ali su par navrata oni pokušavali, možda su mi još jednom izveli, da mi kao kažu fazonu preti ti kazna od 5 do 7 godina, mislim od 5 do 7, to je kazna od 3 do 12, ali kao u mom slučaju to će biti 5 ili 7, koliko droge imam i para i svega i dokaza. Koliko si droge imao? Imao sam, brate, spida dosta, eksera dosta, i što najgore, imao sam možda, brate, ni 100 grama 200 trave. Boj, skanka. Znači, nije, to je ono što, što je on donao, kažem ti, to je ono kuću. Okej, okay, meni je to malo, s obzirom da je relativno tu blizu bilo ono, ne bi izašao ono, dan danas ne bi radili intervju, ajde ti ovde, da su mi našli to, razumeš? Nego to je on imao kod sebe toliko bilo dovoljno da, razumeš, deli. Što on radi ono na malo manje, na ovo, na ono. I ovaj, šta sad evo ti kažem? Par puta su pokušali još da... Da, kao, razumeš, dobit ćeš kao, znaš, manje ako budeš rekao nekog, mamo, namo, ono, rekao, druže, slušaj, znači, prvo, pošto neki bio kao okej, znaš, taj iz neke druge smene. Ja mu kažem, druže, rekao, vidi, znači sam da ti reći neću, znači, nema šansi, kogu god da dobijem, godine dobijem, takav sam čovjek, ne moram da budem ja ni pucač, ni bodač noživima, ni ludak, ni ono, takav sam lik, znači imam to u sebi, da ne mogu da kažem, razumeš? Šta god daje te, bra, veruj mi, takav sam lik, iako nisam Kristijan Golubović. Zalo ste našli, majde, bro. Ovaj, znači, rekao sam i njemu normalno, znači, stvarno, znači, tako i tako, ja takav nisam, ne mogu, šta god da bude sa mnom, bit ću sa mnom. To je to. I on mi kaže, kako mi je rekao dan danas, kao, ceni mi tu, kao, ceni mi tu tvoju kao odluku. Tako mi je bukvalno rekao, tim rečima. I prolazi da 400 sati, izvode me i vode me u palatu pravde. Palatu pravde? Da, ono i staro, mislim ono kod železnički tamo. Vode me tamo i ovaj, tad se viđem sa advokatom, prvi put, palati pravde. Trebamo da idemo kod tužioca. Da, kod tužioca. Odlazim gore, pričam s njim i on mi kaže u fazonu kao, je znaš kao zašto si ovde, razumeš? Pa, morate znam, neko me naš, ono, logično namestio, ono, nije mi, pa kao, pa ne znaš ko te namestio. Da ne znam ko me namestio. Kaže, pa, Saša Murgić, to je ovaj, dotični. Kažem, brate, znaš, skranu, brate, gledam, ne mogu da verujem, brate, čovjeku mi sam... Vidi, ne, znaš, ono kažem, činiš dobro, brate, vratiti se dobro. Ne, brate, nije dobro.
Znaš, ono, držao sam u Kijevu životu sa lekovima, vrate, njega, hrana, haos šta sam radio, vrate, da mi, da može, da ošte može mi urediti tako nešto. Kaže, da, rekao i kaže da, da je, ovaj, da si mu ti, da si mu ti prodao, ne znam ja šta, koju drogu, tad ne mogu se ni zadršati. Ja njemu prodao, on, brate, radio za mene. Znaš, ne mogu sam na trenutku da odem, znaš, i kad odim kod tužioca i kažem, nije to nije tačno, on je dečko radio za mene, ima mnogo dokaza. Ne, brate, ja naravno to nisam uradio. Razumeš? Ja ću da robijem. Neko on ne robija. Brate, kad ta će da se vrati? Znači, kad ta će nešto da se vrati? Da li ja, da li ne znam šta kako, ali kad tad... Obično ljudi kažu, mislim, koji su bivši robijaši, ovaj, gosti u našoj emisiji, obično kažu da, da postoji taj neki kodeks prema kom bi ti trebalo kad izađeš da mu se osvetiš za to. E, slušaj za. Slušaj za. I mene uvde sada kod tužioca. E, te zanima dalje da te nastavim? Da, da, da. E, uvode me kod, bila je žena tužioca. E, tako je, ne sudija, tužio da. I sad, razumeš, meni advokat kaže da, kaže mi da u fazonu, prvo ti je delo, nikad pre nisimo ništa, znaš, ni zašto se nisu hapsili, možeš, kaže, da prođeš, da te puste se vraniš sa slobode, jer si priznao sve, razumeš, nema razlog da te drži unutra. Ja kažem, okej, razumeš, ja sam bio ubeđen, idemo odmah u CZ, znaš, brate, znaš, ne znam kad, kaže, to ti je šansa, jer, znaš, nisi hapšen nikad, nisi ni za šta, vamo, namo, malo tužnu priču, ovo, ono, ja kažem on šta mi on rekao, ispričamo tamo, on mi, brate, ovaj, ono namiguje, vamo, namo, ja pričam to što mi se on rekao, i ona žena, razumeš se, ona kao je malo i sažalila, i ovo i ono, i kaže, u redu, kaže, samo se javlji na suđenja, kaže, i to je to, razumeš, puštite se, branite slobode. Razumeš, pošto tako ide, čovjek koji više puta, pa ono što njega neće, razumeš što ti pričam, znači on čovjek koji prvi put i prizna delo, što je jako bitna stvar, razumeš, čovjek koji se pravi ludi, tako to oni dolamo u CZ, ono u istragu ide, čovjek koji ne prizna, ide u istragu, čovjek koji je priznao, prvo mu je delo, znaš, postoji mogućnost velika da ga puste sa branjem slobode, znaš, ne samo u ovom slučaju, u milijun slučaja. I brani se za slobode, čekam suđenje, razumeš, ono, i to je trajalo 2,5 godine. Jer je bio štrajk advokata 2014. i ludila, znaš, ono, to mi je bio najgori period života, jer, ovaj, tu sam, ono, kao živeo, ono, živeo sam, brate, kao da sam mrtav, ja mi veraš, brate. Znači, znaš, kad znaš da čekate, ono, ne znaš koliko ćeš dobiti, da će dobiti 3, 4, 5, 6, 7, znaš, ne znaš koliko ćeš dobiti, znaš. To mi je bio najgori, ono, najteži period života, raspada ti se veza sa devojkom, devojka te odlazi u Nemačku. Katastrofa. Razumeš šta ti pričam? Ima tu drugare, sve to okej, i oni me, ono, finansijski, ovaj, podržavaju, brate, ovaj, izdržavaju. Jer nisam ništa mogu više trajim, da sam smeo. Ali, brate, to jezivo bilo to čekanje, ovaj, i suđenja, i tako to, to mi je bilo... Koliko to trajalo? Pa kažeš ti, 2 godine, malo jače, ali zbog štrajka advokata 2014. E, to je bilo skoro godinu dana, su oni štrajkovali, nešto dugo su štrajkovali. Tako da se meni to me zakačilo, neže bi ja bio mnogo ranije osuđen. Ja sam početkom 2015. osuđen, tako nešto je bilo, da sad ne lažem tačno. Početkom? 2015. Uh-huh. Početkom, par meseci je prošlo 2015. Ne mogu sad sedim tačno, to sam se malo pogubio, razumiješ. Dok sam se tada ja i seljakao i vamo i namo i kažem ti, i da, tada sam se zaposlio, bio kao oko menadžer, ono, u svom dobrom klubu, ono, Trgu Republike, ovaj, kod drugara, dok čekam robiju, jebi ga da radi nešto, razumeš? Znaš, malo da mi glava, da mi se, ono, ne bude samo na tome. Znaš, i ta suđenja su me malo, ovaj, kako da kažem, ono, psihički sam malo, ono, pao, znaš, ono, sam bio i smršao sam tada i, otkud znam, svašta nešto ti sam otana kroz glavu dok čekaš, ovaj, dočekaš sve to, brate. Mhm. Da, brate. Uf, sad si me bacio, ono, vratio sam se skroz unazad, majke mi moje. I kako, kakav je to moment, do sad si praktično ležao, imao mnogo para, radio šta god hoćeš i sad odjednom nema ništa od toga. Kakav je to sjaj imati pa nemati? Daj sam da kažem, najgore imati pa nemati. E, brate, ja sam prvi put, ono, posle 10 godina, 12 godina,
Znači, to je ozbiljan period i ono najmanje, više najbitniji period života tog odrastanja i sve to, razumeš? Kad sve ono stvari možda doživiš najjače, da se provodiš ludilo, da praviš, te nisam mario ni šta, koliko šta košta, gde ću da idem, šta ću da radim, koliko ću potrošim, šta ću da... Znači, totalno nebitno bilo, ono. To mi je palo, znači, ne znam da li... Najgore je prvo ono kao da ti slobodu, brate, uzmu, pa najgore imati, pa nemati, brate. To mi je... I dan danas mi je, brate, to... Osjećam posljedicu ozbiljno, znači, to je nebo i zemlja razlika, znaš. Kako da sam se ja povratio život, to je... Nebo i zemlja, brate. Tek kad sam izašao, sam vidio, brate. I onda, šta se dešava, ti ideš... Jeli, na suđenja? Da, išto na suđenja, vamo namo imao sam ne znam koliko sad tih skoro ročišta i nešto kako se već zove. I nisu oni toliko odugovlačili da sam ja, znaš, priznao, znaš, nisu imali toliko, oni morali da se bave time. Razumeš? To je kao i dobro, kad ti priznaš. Mislim, jako su ono, kao, ti našli sve, ali je dobro kad priznaš, ljudi se pravaju. Olakšavajuća okolnost. Tako je, znaš, verovo ili ne, to je olakšavajuća okolnost, brate, što ja sam mislio, znaš, ko je, brate, našli, pa naravno je moje. Ali ne, stvarno, znaš, to kad čuje i sudija, i ovaj tužijac, i ono, i samo to gledaju, razumeš. Sjećam se, sam otišao taj dan s drugarima, na suđenje, kao zadnje, ono, kao, da mi... Na čitanje presuda. Tako je, brate, da mi odrade kaznu. I odlazim, brate, i sjećam se, morao sam, brate, da se naduvam pre nego što sam ušao, znači vreme ispod pravde, ovako, ja i dva drugara, i ovaj jedan drugar, brate, ono, mota, a vera mi, znači, ono, ulica pored, ono, znači, ali to, ono, tu, vani mi, ja sam naduo se, razumeš, ono, ne mogu, brate, više mi, ono, svega preko glave. I odlazim gore, ovako, brate, i sve, znači, sedim ko biljka, brate, znači, ono, zakopio se do ovde, samo, kao, znaš, kao, kulturica, ono, imao sam dobrog advokata, izvinjam se, jer je ono tu bio stara Kajla, tu reživo preko puta Palate Pravde, sve ja znao tu ljude, razumeš, tu život se sudije. I on mi se namiguje, znaš, ono, ko se to mi namiguje, čovječe, mogu da me remnu, razumeš, 5, 6, 7 godina. I brate, ja na kraju dobijem, kada je rekla 3 godine, ja, brate, kao da, veruj mi, sam se ponovo rodio, brate. Ono, 3 godine, veruj mi, dan robije mnogo. Ali ja u tom trenutku, ja sam mislio dobit ću, razumeš? Nego oni su, što mi je prvo delo, olakšavajući okolnost, priznao sam, nisam se opirao ničom, nisam, javljao sam se uvek, vamo, namo. Brate, meni 3 godine, brate. Izlazim unutra, izlazim iz ovoga i drugarima, koliko ja, 3 oni. To, brate, grle me kao. Znači, ljudi, kao da sam, brate, ne znam ja, ono, bio nekdo osvojio nešto, pa radujemo se. Evo, veruj mi. Ja sam očekio, više. Znaš, više. I šta se sad dešava, 3 godine, verovatno ti daju datum kad će se daći. Znaš kako, oni ti... prvo, kao moraš da se javljaš u stanicu svaki 2 nedelje, Milana Rakića. I oni ti, dok ti ne odrede datum, brate, datum izdržavanja kazne. Ja sam jedno godinu, pa godinu dana, nije godina, jedno možda 8-9 meseci sam to čekao. Javljao se sve redovno, sve u fullu. I pazi šta se dešava. Advokat meni ne javi. Znači, dan danas mi to nije jasno, ne mogu da veram. Nije mi javio da su oni poslali, kad ja moram da se javim na izdržavanje kazne, u KPZ Zabela. Čekaj, izvini, ti sam moraš da odeš u Zabelu, o svom trošku. O svom trošku, da, kao, drugari te odvezu sa stvarima, džakovima, nebitno, javiš se na, brate, na onaj, kako se kaže, na pultu njihovo, onaj, javiš se, prijevete, uvedete, sve regulare. A pazi šta sad meni dešava. Da, to mi podsjeća na nešto drugo o čemu ćemo pričati malo kasnije. Jo, ja nisam otišao tako, brate, pazi šta se meni dešava. Znači, ja se stvarno javljam, sve u fullu. Jedan dan, joj bože, jedan dan odem kod drugara, sećam se na Olimp, i spavao tamo baš da bi se javio Milan Rakića. Javim se ujutru, regulare, ne znam ja, oko 12 sati, krenem za Mirjevo.
I dolazim do pijace i kao, ajde, ide kao, idem, znaš, kao levo, a nisam to tu da idem. Nego, ajde, kao nešto zbog drugara nekog, ne znam ja. I krenem na levo, pored groblja. I, brate, zaustavlja me ono najobičnije, onaj, pandora. I kao lična karta, vamo, namo. Kao dečko, kao ti, kao, imaš potrnicu. Znači, kako potrnica, a ja, znači, brate, pola sata, kako mi treba Mila Rakića do Mirijeva, ono, smešno. Još sam, ono, taksima došao. Ja mu kažem, rekao, brate, znači sam bio Mila Rakića, proveri, javljam se svaki dve nedelje, sve rego, ono. Ja, kao, tebi je ta potrnica. Brate. A neće da se opiraš, ja kažem, no ja ću se opiram, što bi se opirao. Ba, ba, fljus. Mirijevska stanica. Tamo isproveravaju sve, imam potrnicu. Imam potrnicu već od novembra, a tad je novembra, tad je bio april, januar, februar, mart, april, kad sam uhapšen, peti, ja mislim. Da. Znači, moj advokat nije, brate, to uopšte ne znam kako, brate, prijavio meni, da nije javio njima dopisnički, da ne znam, znači, ne znam šta se desilo, znači, danas to je, znači, njegova greška je bila, ne znam koja, ne znam kako, ne znam šta. Ja buraziru, oni meni drže tu par sati, rekao, to će mi proveri i pustit će me, razumeš, javio sam se, brate, znači, sam bežao. Ne, brate, on je mene odatle vodio opet u, brate, 29. Znači, opet u mrtvi 29. vode. Ja ne verujem, rekao, ja se nadam će me puste, razumeš, znači, brate, ono, nisam bežao, bre, evo. Pa kaki, provodim par sati tamo u 29. pada mrak, dolazi mi ovaj tamo policajac, kaže, dečko, ajde, ustaj, kaže, pičiš, kaže, za zabil te vodim, ni zažavanje kazne. Brate, ja te dan sam krenuo na ono, oko drugara, na kafu, brate, da iđem, ono, lep dan bio sunčan, ja nisam mogao da veram, brate. No, meni, ma, kaki, potonuli mi lađe sve, brate, kao da sam, ma, to je osjećaj, ne možda veraš, brate. To je to. Ne, ja me sad, naredne tri godine ne postojim, a niko ne zna drugara gde sam. Niko ne zna, ja još nisam, znaš, ne, ja sam samo nestao, fljus. Niko ne zna da sam uhapšen, još uvek. I onda vode me ono zabelo, brate. Uveče, razumeš? Kad sam došao tamo, ono, klasično, tamo one provere, smaračke, skidanje, a, bla, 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 ono, jo, ja, ne, ja u šoku sam i dalje, ne mogu da verujem, prosto, znaš. Kako izgleda ta provera kad ulaziš u zabavu? Znaš, ako ulaziš unutra, ono, neko, ono, posebnu salu koja je za posete, i tu te, ono, jedan ili dva komandira, ovaj, te, ono, skidaju te skroz, bukvalno, te, evra, pregledaju ti sve i svašta, ti, naravno, i gaće, čučni, zakašli se, znaš da nemaš nešto dole, mislim, znači... U zatvorskom ovom džepu, tako zove. Da, zatvorski, idete džep. Ja, znaš, ono, ne mogu da verujem i dalje, razumiješ. Neko, brate, moguće ovo je. I ovaj... Jer jebi ga, znaš, ti joj ono odgovačeš se više i više, ne, ono, što znaš da treba da ideš, ali ti se ne ide, brate, razumiješ, ali ti ćeš, ali ti se i dalje ne daje, još jedan dan, još jedan dan. Kao kod zubara, kako zubara burazaru, upravo to. I ovaj, ulaziš unutra, ono, jebe, tad je bio mrak, pa se nijaš nije lepo ni videlo ono, rasulo od, brate, zatvora, ono, zlo zatvora. I ulazi me ovaj karantin, to je kao prijemne, kao tu budeš 20 nešto dana, da te provere psiholozi, vamo, namo, va, i onda te šalju u paviljone 1, 2, 3, 4, 5, 6, gde odležavaš kaznu. To je kao neka provera naša, da vidi kakav si incident, da li si ovakav sve. I sjećam se da sam bio ono, to zove prolazna soba. Znači, prolazna soba u prizemlju, dok te sutrada ne vrate, dok te ne bace gore. Gde su jedno krilo, gde su robijaši koji čekaju isto da ih razmeste svuda, razumeš? Na jedna strana i druga strana. I ono ujutru, ono, naravno nisam spavao, ne možeš spavaš, ono, ni da jedeš, ne možeš ništa, ali sad sam bio ono, nikakav. I tu da te slikaju, te vamo, procedura neka, ovaj, ide kod doktora da te pregledaju pluće, lan, sve, taj neki fazon. I onda te, brate, baci u te levo krilo, desno krilo, meni su bacili na ono levo krilo. Već jedan sam ušao, ono, video sam ono, od brate glava, ono, ozbiljnih psihopata do, ono, znaš, ono, normalnih ljudi je bilo, ima za razna dela, ali, ono, ali kad dođeš sam, nikog ne znaš, znaš, ništa, brate, nije ti prijatno, razumeš? Znaš, ono, baš te nije prijatno.
I kao ono, ceo život za mene zalepi se neki mentoli, znaš. Mislim, mentoli, ono, u smislu, ono, ludaci, bre, razumeš. Ako se sprijateljio s nekim, ono, čovjek je ubio devojku, tako što je, brate, ono, uvatio, ono, u sobi sa ovaj, varalaga, i ono, upao, brate, sa kalašem, brate, razumeš. Izroko nju, brate, ni 15-6, ovaj počeo beži i krenuo njega, nije uspeo, brate. I to je bio lik on s kojim sam prvim tu, ono, znaš, kao se, ono, skutio. I jesi ga pitao odmah to zašto je, zašto si? Što najjače, ja ne pitam ništa. On mi sam, još me vodi, kao, ajde ti pokažem, kao, znaš, kao, mora, kod tebra, verujem ti, ono, ma, dođi, dođi, kao. Pokazuje mi, brat, ono, sve, brat, opet, sve piše, sve, znači, sve, što mi je rekao, brat? Ja gledam, ako, brat, ovo je, ko, i nebitno, da, i ne prođe, ono, jedan dan, ja se zakačim tu, ovaj, zakačim se s nekim debilom, brate, nešto, pošto tu se noć ljudi kače, znaš, kompleksaši, mnogo ih je burazeru, znaš, ono, i da se kloniš svega toga, prosto, ne možeš, razumeš, uvijek će nađe neki mental koji će te potkači. I zakačim se s nekim majmunom, tu, vamo, namo, tu razdvojena s ovo, ono, i ništa, sednem ja s ovim... Kako je to izgledalo, taj događaj? Pa ne, znaš, ono, kao fazonu, kao, ne znam ja, dobacim nešto, aj, bre, ti, znaš, ne znam ja, tetovirani, bre, znaš, ono, kretenu jedan, bre, nešto, znaš, nešto, bre, nije to tvoj krevet, oko kreveta nešto bilo, bravo, izvini, oko kreveta nešto, lezi tamo, kao, to je moj krevet sad, razumeš, nešto, nebuloza neka, razumeš, druže, rekao, to je moj krevet, ja sam tu kolego pre tebe, razumeš, rekao, ma, omac si ga sklonio, ma, rekao, njemu, bre, rekao, puši, razumeš, ono, o meni, znaš, krenuli, i tu su nas razdvojili. Nije došlo do tuče. I odim ja s ovim drugarom, odvuči me, dođi imamo, i taj mali, osjećam se, ono, na Tenkić smo ga zvali, to jest ja sam ga nazvao Tenkić, posle ga svi zvali Tenkić. I kaže u meni, ako bleji ovako, brate, drži kašiku, kašiku drži, kaže, a ako se trese, ako se trese, kaže, brate, večera ću, kaže, da naučim ovu kašiku, kaže, ima kad legam, kaže, da ga, brate, onom grkljam presečem, kaže, dobro, ja gledam i ja razumem, brate, i vidim, brate, znači, on će to da uradi, brate, veruj mi. Znači, nije ona priča neka, vidim te, brate, ono, brate, ja šta ću, razumeš, rekao, brate, tek sam došao, brate, nisam, ono, ni otišao u paviljon, ono, zgrade, na izležavanje, razumeš, ono, haos će bude. Evo, kažem, ljubite, brate, rekao, nemoj, molim te, razumeš, znam da za brata ti sve da uradiš, razumeš, moraš malo, moraš mnogo psihološki da igraš, moraš, brate, kako god, nije to čepljenje, brate. Ušliktavanje, ali moraš malo, znaš, mora kako ušiš. I mu kažem, ljubi te, brate, rekao, vidi, znači, ceni mi pošto, došli dođi za mene, ja rekao, brate, vidi, ja ću da iđem za 3 godine, ti ćeš ko zna koliko da ležiš ovde. Daj, brate, ja da iđem za 3. E, kapiraš, ljubi te, brate. Na koliko je on bio osuđen? U nešto novo. Nešto novo. Baš nešto novo. Njemu se i čekalo još i za nešto, brate. Ali, ono, samo ovo što je ubio devojku, nije dobio previše mnogo, jer te devojka nešto podlegla povredama posle 30 dana. Nije on, ono, nije odmah umrla, znaš. To se drugačije karakteriše u sudu, u kazni kad se određuje. Ali opet je bilo nešto mnogo, stvarno nešto mnogo. I ja mu tu kao, razumiješ, on kao, zahvali mu se i sve, on kao, a daj, ljubite, brate, u pravu si, neću zbog tebe, kao ovo, ono, kako, brate. Dobro. Koji joj, brate, te mi treba to, razumeš, povezat će, tamo sve povežu, razumeš, i onda, brate, meni robija će bude, pa kao, ne znam, zbog čega, ni zbog čega. I tu sam bio, brate, 20 nešto dana, razumeš, on išao kao psihologa, proveravanje, vamo, namo, a dobro, tu sam se već malo ušemio, razumeš, znaš, ono, upoznao neke ljude, povezali se, ovaj zna ovog, ovaj zna onog, znaš, bio neko u CZ-u s nekima, ovo zna mene, znaš, okrene telefon ispred, razumeš, mnogo ljudi se raspita, brate, znaš, ono, ko si, šta si, znaš, ne možeš da slažeš, brate, da hoćeš da slažeš, brate, saznaće se kada, danas, sutra, preko sutra, ono, ugasio si ga. I, ovaj, tako da sam se ušemio tu i, ono, tu mi je bilo cool, razumeš, ono, samo mi je bilo cool. Ali sam iščekivao da ću da odem, pošto imaš naše gore paviljone, imaš malo bolje, imaš katastrofa paviljon, to su zgrade, razumeš, ko ideš, znaš, gde će da me baci, razumeš. I, brate, čekao je 20 nešto dana. Sjećam se, odlazim dole, a najgore je bila ta peta zgrada, znaš. To ti je ono... Psihijatrija su joj zvali, znaš. Ali stvarno, bez jebancije. Znači, to je, ne daj Bože nikome, evo, veruj mi, ono, sve bi ti poželeo, ali, brate, to ti je poželeo, vidiš tamo. Stvarno.
I odlazim dole, onako rekao, da sad će meni da daju, ne znam, ne, drugi paviljon, on je kao okej. Okay. Ili ne znam ja šta, ono, prvi, ono, kao manje više. Porazir, odlazim dole, ono, kao, čitaj mi Bunović, vamo, namo, ono, kao, daj mi papir, peta zgrada, peti paviljon. Brate, kao da su me, brate, ja ne znam, brate. Jedino meni, još jedno dečko, tu su tu od nas 50, brate, dali, brate, tu zgradu. U tom trenutku. I ja odlazim gore, rekao, ovo, gledaj, oni oko smore, nika, oni mi kažu, gledaj, šta je zverka, peta zgrada, a? I ja kao, brate, ne pita mi ništa, razumeš? I ja se pakujem ovamo, namo, treba da idem kroz pola sata, 45 minuta. Odlazim ja, brate, tamo u ovoj, vodi neka petu zgradi, znaš, ovaj, komandiri. Meni je još jedan dečka. Kako prilazim onoj zgradi, buraziru, gledam ono, pa ne znam, brate, kao oni morate ono, favelama, brate, onim brazilskim, ono, meksičkim, onim, ne znam, tajlandskim, onim zatvorima, ono, raspalo, ronulo sve, brate, znači, to katastrofa, ono, ljudi govore, ble, brate, ono, znači, nakaze, znaš koje nakaze, ono, tu je ono, 80% Roma, nemam ništa proti Roma, naravno, ali to su Romi sa neke druge planete, Borazero, to, brate, znači, znaš što je to ličilo, to, i bacim je sa, sa, i kažem, ko sam se penjao, to kažem ti haos, jer sam si nikog ne znaš, to je problem, znaš, to je paviljeno 250 ljudi, a ti, brate, nikog ne znaš, haos, a tu leže ljudi za pedofiliju, za silovanje, za, znači, ono, monstruzno ubistva, razumeš, ono, katastrofa ubistva, dece ubistva, ovo, znači, ne bi verovao, sve što se čitao na vestima, gledao, oni bacaju u zavilu. A tamo nema određeno ovaj za drogu, bit će, znaš, ono, mi smo svi zajedno, brate. To je problem, brate. Što ja spavam pored brate lika koji je, razumeš, ne znam ja, ono, silovo i zaklao ćerku i bacio je, brate, na tavan isecko i bacio je gore na, ono, na tavan. Znate, primer, to je jedan primer od milion koji, brate, mogu da ti navedem. Ja spavam pored njega, ono, tu je, brate. Brat je tu pored mene, ono, razumeš? A ovaj vamo gore, ne znam ja šta je odradio, ono, ne znam, silovo, ne znam ja, pet riba, brate, ne znam ja, ono, ubio dve. Lupam, znači, to su dela katastrofa, brate. Pedofilija, da ne pričam koliko, ono, znaš, ono, deca od pola godine, ono, godinu. Katastrofa, brate, ver mi, do ljudi koji služe 40 godina. Za ubistvo, ono, monstruozno, za ovo, ono, znaš, ti sa, brate, treba tu da opstaneš. Ajde, brate, opstani, a nikog ne znaš. To je najzajebaniji deo. I kako izgledao taj prvi dan, kad... Veruj mi, znaš kako? Brate, veruj mi, unutra sam se raspadao, da si mogu da mi vidiš ono... rengenom organe, veruj mi da su visili jedan drugi ovog. Koliko su se raspadali, ono, u smislu, znaš, katastrofa. Ali ja nisam ovaj, pokazivao to, brate, na faci, ni ono... govoru tela, ničim, razumeš? Ovaj... I da su me prvo bacili u okej, neku sobu je bila tad, znaš, u okej, neka soba, sa njih šest, a uglavnom su sve sa 20 ljudi. Ili, ne, ovo je bila sa 8, uglavnom sve sa 20 ljudi. I kao tu mi je bilo prvo okej, vamo namo, ali, Borazir, meni su već drugi dan. Što ima je tamo zatvorska neka pravila, ako ti, brate, ne znaš, razumeš, dok ne ođeš, ne znaš. Prosto, ti ništa ne znaš dok ne ođeš tamo. To je problem. Gde su mene, bukvalno, drugi dan, ljudi, znači dva lika, su mi upalo u sobu. I sad danas, ja se nećem dana, znači to je bila naoštrena kašika ili neki nož, ne znam šta. Gde su mi stavili tu, Borazir. I počeli da mi prete nešto. Kažem, ljudi, šta vam je, razumeš, u čemu je problem? Kao budiš li kao, presjedao za sto, kao budiš li, znaš neke stvari, znaš kao, sledeći put kao nećemo da ti kao, znaš, da ti oprostimo kao. Ja znam što sam ja s nekim likom pričao, zvao me ovamo jedan lik, jo, došlo do njega, brate, seo. Brate, oni napravili problem, ozbiljan, brate, toga. Znači, ja sam ja drugi dan dožive to, brate. Znači, veruj mi, ono, tako mi je počela robija. I kako su ti oni onda objasnili šta treba da radiš, kako da se ponašaš? Našli su se tu onda neki momci, razumeš, koji su vidjeli da sam okej momak, razumeš, znaš, ono, ti, znaš, ne možeš ti kogoda si, ne znam je, ili jak, ili ono, ne možeš sam, brate, ne možeš. Znaš, tamo su mnogo loše prolazili,
ozbiljne glave, znači ja sam za njih ništa. Su mnogo loše prolazili, brate. E, mora igraš mozgom. I tamo su me zgotivili neki ljudi. Znači, smo pričali vamo namo, raspričali se, ba, poznajemo tu neke slične ljude, vamo namo. Ovaj, Tasa, pozdrav za Tasu Borazera. Ovaj, gde ono, mi je odmah u sve to uko pomogao, pokazao, brate, šta i kako, šta da, kako se ponaša, šta da radim i da budem tu uvek uz njega, razumeš? Da ovaj, sve će bude lagano. I stvarno, brate, kako su ono dani prolazili, brate, okej, bude tu, ono, sranja ozbiljni, brate, vidiš, ozbiljna sranja, ono, likovi se seku, brate, likovi se bese, likovi, ne znam ja, ono, svašta nešto, to da ne pičam, ono, po WC-ima, brate, što se, ono, redaljke, ono, to da ti ne pičam, brate, kada sam u toku noći i, ono, i vidim, ono, kako se ređaju, brate, u WC-u po njih petro, šestro, ono, jedna u lika tresu. Šta da ti pričam, brate, šta da ti, znači, to kad sam video u razeru, ne znam, E, s očima video ili si sam? Očima, u razeru, ustajem, ono, dva ujutru, tri, ne znam koliko je bilo, u WC da uđem, znači, šta ima da vidim, brate, redaljko na jednom liku, ono, njih pet lika na jedno lika, pet lika na jedno lika. I tako meni počinje robija u razeru, brate, znaš? Ne veruješ, doživljaš stvari koje u životu, ono, nisi ni sanjao da možeš da doživiš, znaš. Znaš, šokovi i kreće da se menja mozak, burazeru, kreće da se menja, znači, sve kreće da ti bude ludilo. A jesi odrobio celu robiju tu u petom paviljonu? Ne, nisam. Ovaj, uz dobro vladanje sam, brate, ovaj, srećom, dobro, jer sam imao, kažem ti to, ljude, drugare, koji, znaš, su me, ono, i čuvali i prosto nisu na njih smeli da ovaj, drugi ljudi da krenu, razumeš, znači, nisam mogao da imam nikav problem zbog toga. Ovaj, mada, jebi ga imao tu i čarki, ovog, ona ništa se na kraju nije toliko strašno, ja sam prisustvovao da ljudi čoveka ispred mene izbodu, znači, ispred mene, brate, ga izbodu nožem ili naoštrenom kašikom, ne znam ja više, znači, znači, teo vrat da ga probao ga, brate, kroz obraz. Izašlo mu burazu u rasvet tog ovako. Znači, ispred mene krenuli na večeru da ručak ne mogu sedi. A zbog čega se to desilo? Ne znam, pokačili su se, brate, ne znam oko čega, brate. I veru da ne znam oko čega. Znači, ispred mene, ono, ide, ono, sećam se ovi sale, jedan. Ispred mene ide, brate, ili fljoz, brate. Ispred mene, brate. Ja prvo mislio da mu, znaš, da mu rasvet to, ono, vrat, ono. Mogu ti se desiti stvari tamo, na pljugu ne daš nekom burazeru, da, tamo ti pljuga sve, ono, pljuga kafa ti tamo sve, tamo 80-90% ljudi nemaju leba da jedu. To je taka beda, jada, da, to je, ne lupiš. Znaš, i sve će da urade za to, sve. Znači, praktično, je li se dešavalo ono kad neko ko je malo kao finansijski jači, da plati nekog sa 10 cigara da neko gubi. Ja sam bio taj ko je finanski bio jači, zahvaljujem svojim drugarima, razumeš, koji su mi ispoštovali, jebi ga, ja sam... Ne bi, da nisam zaslužio, ne bi me ispoštovali tako, razumeš, znaš, ono, stvarno, hvala Bogu, celu robiju sam bio ispoštovan u fulu i imao sam šta sam hteo, razumeš, gde sam ja, ništa nisam morao ni da perem, ni da... Ne znam ja šta, sve sam im ono, brate, dam, pljuge, kafa, ovo, ono, znaš, gde, ono, na kraju, ja mislim, ono, mnogo ljudi su mi, ono, mnogo me ljudi gotivilo, razumeš, znaš. Ja sam, ono, bio lagan, brate, nisam bio, ono, neko ko je izigravao to, ne znam ja šta, dok ti koji su izigravali mangupe su prolazili katastrofu, burazero, razumeš, ono. Ne možeš tamo, moraš da psihički igraš i ono, ne možeš koji indijanac da upadneš, kogod da si jak, brate, neko ima jači, neko ima luđi, brate. To je preživljavanje, 24 sata, kada ustaneš, samo si sat vremena na sredi. 24 sata si zatvoren. A kako izgleda jedan dan, eto, u Zabeli, počet ćemo ono, probudiš se ujutru, kad, šta se... Probudim se ujutru i pomislim, burazerovo, da se nikad nisam probudio. Eto, veruj mi, tako mi počinje dan. Ovaj, jeste u početku, jebi ga, tako je bilo, razumeš, znaš, imaš osjećaj kao da si... Znaš kako, kao da si, vete, više udaljen od svega, kao da s polja ne postoji ništa napolju, preko onih zidina, razumeš, kao da ti život stao, veruj mi.
konstrukcija mozga kreće da ti se menja, brate. Razmišljenje, gledanje na stvari, da sam ja manovato sebe u momentima da sam, brate, ono, počubri da, ono, ludim, razumeš? Mnogo sam bio i besan i kivan na sve i lud. A dobro, posle iskakulisalo, znaš, malo. A kako izgleda taj jedan dan? Brate, izgleda, ustanem u 6 ujutru, znaš, zvoni. E, paj se do. Ovaj, komandir do, ako dođe oko 6 i 10, ako ti nije namešten krevet, ako nisi ustao, ono, ide, ono, kazna. Odmah neka za spavanje, ono, tako jedan put, dva put, treći put. A koja je kazna za to? To je kao imaš ono beli papir, napiše ti ono, znaš, spavanje, vamo namo, ali to ako, ne znam, par puta prekršiš, to ti utiče posle na izlazak u otvoreni paviljon, lupa, razumeš? Takve neke sitne stvari te remete da posle izađeš ranije u otvoreni paviljon, gde možda imaš ono, izlaske, ovaj, brate, u grad, da se vratiš kući na dva dana i tako to, razumeš, ima to veze, ali ima i ono fazonu da ako je tako zajebavaš, da brate, posle par puta uzmu sine i odvale te kao majmune, ono. A da ne možeš ni da sediš, ni da ležiš, brate. Razumeš? Ako tu te spavaš. E, pa je sad ovo. Ti od 6 ujutru, do 4 popodne. Znači, brate, ne smiješ da sednaš na krevet. Znači, nije to CZ, gde možeš ceo dan da ležiš, da radiš šta hoćeš. Razumeš te pičom? Ne, brate. Ok, ide ono klasično brojanje, ono, čim ustaneš posle 10-15 minuta, razumeš, ono, svi u stav brojanje, svi su tu, ajmo sad. Plus, malo do onda ideš na doručak, vratiš se, ali uglavnom, brate, ti do 4 popodne, dok ne žete odmor od sat i po vremena, ne smeš da sedneš na krevet, imaš hodnik, imaš sale dve, za koje nema dovoljno mesta, koliko je ljudi, naravno. A po hodnicima sede, brate, sede na konzervama, na podovima, na podu ime, na podu, znači, ono, kupe pikavce sa poda, puše. Znaš šta to liči, Borazeru? Znači, ne mogu ti obiđati, hoćeš da se istuširaš. Nema topla voda, Borazeru. Hladna. Zimi, razbijena stakla, brate, u sobi. Znači, probudiš se ujutru, brate, probudiš se sneg ti po tebi, brate. Znači, ne bi verao, ortak merio na onom sat, ima onaj sat, onaj, minus 4-5 je bilo u onoj sobi. Znači, naš koji je to haos, brate? Znači, hladno, znači, promrzline smo dobijali, ono, pakao, zabila je pakao, pogotovo je peti paviljon. I ti, ono, ako sedneš na krevet ili ako legneš, porazio, ti si ga ugasio. Znači, ti si ga ugasio, ne smiješ da sedneš, ne legneš u krevet. Tek u 4 popodne kad dođe. Tad smiješ sat vremena, sat i po da imaš kao... A šta radiš u tom vremenu između doručka veruj i... Veruj mi da, ono, ne znam, brate, a znaš što smo mi? Mi smo, pošto tamo ono smaraju, ono, puštaju, brate, ono, televizor, mislila, brate, ono, imaš tu onih kao glavnih tu koji puštaju, ono, iz prvog reda, ja sam posle ja i dogurao tu, jebi ga me gotivio, taj drugar, golo bezverino, ovaj, gledaš ono, brate, smaraš, ono, gledaš ono, jebi ga, ono, tad išla i ono, i zadruga, i ono, znaš, i hteo nehto, ti to gledaš, razumeš, ono, nemaš što da radiš, ono, i ono, brate, gledaj, nešto učinaš, poiziđeš, podeš tamo, pa nešto značiš, pa se voziš s ovim ludacima, ojaca koza koji je ono, opleo kozdu, razumeš, ono. Znaš, koji ludaci, brate, ti, ma, nema, tebi sad kad bi pričao sve to, ne, ja nemam toliko vremena da ispričam sve. I ti sad vidiš ono čoveku i sad, a more, moj drugar je jedan najjači, Nske, legenda, kaže ono, i sad mu da mu pripričava kako je on kozu, razumeš, ono, što kako, znači, i onda se, ono, da bi ubio vreme, da bi prosto, da ne bi upao u to ludilo tu, brate, razumeš, ono, ja obrojiš dane, a ti odmeš i voziš se s tim ludacima. Razumeš? Znaš, s njima se voziš, sprdaš se s njima, ono, znaš, ono, da bi, brate, ono, prosto ne, da ne bi razmišljao o spolja, ovamo, namo. Tako mi nišla vožnja. Ja sam igla i to, ono, jam, vam, i tako te stvari. Ali, kažem ti, ono, glavno mi u toj vožnji, ovaj, šta smo radili, svašta nešto, brate, ono, pustimo, ono, Romima, brate, to je samo tako, pustimo im, brate, film, pustimo im, brate, Bruce Lee, razumiješ? A znači, to je, znači, kada se pješali, ono, kuklinci, Bruce Lee, cigani, jedini Romi, odmah se napravo, te, brate, pustimo im, oni gledaju, buraz, ne dišu. Znači, ne dišu, gledaju ovako, završi se burazeru u Zmajevom gnezdu, da. Znači, to je Rile, moj drugar puštao, Rile legenda. Znači, kako se završi, ne prođe, brate, 5-20 sekundi.
vidiš ih ovoma, šta ti, bra, plakanje, znači on je ovoma skaču nešto, ma, znači to je, ja nisam verovao, brate, ja sam mislio to sprnjava, ne razumeš? Brate, stvarno tako. Oni su plakanje, brate, oni su show program, brate. I onda, brate, ma bre, to je, znači to je show. Ja ne znam, svašta smo radili, znači imali smo ozbiljne vožnje, pravio je drugar one kuglice, onih, brate, napravi kuglicu neku koju kad baciš, ono, brate, ne znam čime je to pravi, ne mogu da se setim sada, rokneš im u WC, brate, ono, pošto imali smo čučarce, nismo imali šolje, naravno, rokneš im, ono, čučarce su sebe, brate, ono, prsne, brate, ono, izgoriti i dupe i sve, ono, znači, opekotine dobiješ, ono, sami rokneš ispod, ono, ma na šta smo im radili, znači, šou smo pravili, znači, ono, bilo je zezanje, ne mogu kažem sada, razumeš? Jer moraš tako udaraš na vožnju, na zezanje, na ono, da se sprdaš sa ono, ludacima i mentolima, koji ono, su svašta nešto radili. Nisam mogu da verujem, razumeš? Da bi ubio, brate, tako da. Trenirao sam, naravno, razumeš? Daj, deo odradim, ostalo, ide vožnja, brate. Ide vožnja. I uveče, kako do... Pa ono, kao u 9 se gasilo svetlo. I kao tad mora da legneš, razumeš? Kao kad se ugasi svetlo. Ali, brate, imaš ono, dosta nas nije leželo. Dođe tu kao komandir te malo, razumeš, ono, opomene, jer mora da si u sobi, kao kad prođe 9, ili da si u sali, samo, znaš. A mi volim blejem po hodniku, tu nam je ono sprnja, da ne zezamo se tu po hodniku. Tako da, ono, malo, ono, zablejimo, razumeš, posle 9, tu izvozikamo se, brate, i ono, vrlo brzo se spava, znaš, umoriš se, brate, dan ti traje, brate, kao ono, što kažeš, ako za Lušević, brate, ono, kako kaže, godina prođe, dan ikad, ili obrnuto, ne znam ja, ono, znači, veruj mi, imaš osjećaj, posle mjesec dana, kao da te nema, kao da nisi napolju 5 godina, brate. Razumeš? Totalno te pojede te taj svet, tu neviđenje svojih bližih. Bližnji, sve, ok, telefonski pozivi, to da ne pričamo, ono, govornica na 250, na dve govornice na 250 ljudi. Znači, ti možda zamisliš šta je to? Čekam po 5 sati, 3 sata, 2 sata. Jesi imao mobilni telefon? Ne, to, te stvari ne postoje. Što, ko priča te priče, mobilni telefoni, Kristijan imao ono, u 7. paviljonu mobilni telefon ili šta je već priznao, boraz. To je nemoguće. Znači, to ne postoji i nema šanse da iko ima mobilni telefon. Evo, ja kad ti kažem, brate. Taj ko to kaže, taj laže. Zabela? Ne. Dobro, možda je u drugim zatvorima drugačije. Zavisi, znaš kako, možda u tim nekim prekršajnim zatvorima, ne znam ja, koji su ovi... Namo ja setim, sam istao mozak. Možda tu nešto, razumeš, ali to je više... Znaš gde može da si imao mobilni? U otvorenom paviljonu. Razumeš? Kad ideš već u otvoreni, to ti je osim paviljon. Tad imaš vikende, imaš ovo... Tu može da si imao. A, jer je veliko prostranstvo... Prosto nisi konstantno zatvoren, nisi ovo... Imaš mnogo da se krećeš prostora... Totalno drugačije. Tu možda imaš, ali tu je redko ko ima, a tu ti ni ne treba. Tu preskočiš ogradu, ako hoćeš da pobjegneš, pobjegao si. To se zove kao pobjegnut, kao samo udaljavanje. Jer ti si u 8 paviljona, čovječe. Imaš, brate, vikende, imaš, brate, 8 sati da izđeš u grad, imaš, razumeš? To ko pobjegne, taj je lud. Imaš govornicu, možeš pičeš cijel dan ako hoćeš. Kupiš one, brate, za 500 kinti, pičeš cijel dan ako hoćeš. Znaš, šta će ti, bre, mobilni družav? Ne trebate. A sam vidio da su neki imali. Malo njih imalo, ali... Kažem ti, bespotrebno. Totalno bespotrebno. Sam možda te upropasti da se vratiš nazad. On je pakao tamo, razumeš? Znači, on je haos, brate. A da li možda imaš, na primer, mnogi ljudi kažu da su imali, recimo, Sony? E, znaš da ima Sony? Sony ti, brate, ima u 7. paviljonu. Znaš. Prvi paviljon, drugi, treći, četvrti, peti, sad je napravljen 6. mislim, ne bih tad nije bio 6. da sam i njega su zapalili pre ono kad je bilo, i 7. 7. ti je paviljon kao CZ, samo što ima 2-3 čoveka u ćeliji, razumeš, nije kao naš, razumeš,
I oni su, oni imaju samo sat vremena šetnje i ne idu ni na doručak, ručak i večeru, nego sve im donose, donose im kod CZ-u, donose im na, na, na ispred ćelije. Razumeš? I sve im je, sve im je tu. I oni su bukvalno 23 sata u ćeliji. I samo imaju sat vremena šetnje. I to je to. Konstantno su u ćeliji. Znači ne idu, ne idu, brate, na doručak, ručak, večeru. Mi imamo 500 metara od paviljona da pešačimo do, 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 do ove, brate, tamo gde sjede. Razumeš? Tako tri puta dnevno. Oni to nemaju, oni su konstantno CZ faza. I oni imaju Sony, jer oni, brate, su ono... A mislim, to je i dobra i loša strana. To je kao malo zloglašeniji paviljon. Ali, mislim, otko znam, ja tako nikad ne bi robio. Meni to ono, da sam ono, sa još dva čoveka, sa klozetskom šoljom ovde, kao imam Sony, mislim, brate, šta mi znači? Mislim, Sony, možda imaš keti dvojku, no, već trojku ne možeš zbog... Ja mislim da ima ono kao... Kako se zove... Bog Wi-Fi-a i tek neke stvari može da se tu brne, znaš, uglavnom mogu ono keci dvojku, ja mislim, preko toga mislim da ne mogu da imaju. Mhm, znači DVD, DVD. Pa mi smo imali DVD, ali u sali, razumeš, a oni imaju... Za njih dvoje, troje tu, razumeš. Znaš, u toj sobi. To je taj sistem. I kako ti onda dalje išla robija, ovaj, da li se dešavalo, kako, šta se dešava kad neko, na primjer, izlazi napolje? Kad neko izlazi napolje? Pa zavisi znaš koliko ovo, mislim, ono, naravno, ako to si dobar s tim čovekom, mamo namo, završio robiju, razumeš? Znaš, i da to slavlja, razumeš, pokupuje se, slavi se, razumeš, prosto, ono... Kao da mu je rođendan. Kao da mu je rođendan, brate. Ma, kakav rođendan je smešan, brate. To je ludilo, razumeš, znaš. I ti onako gledaš, gledaš kako ljudi odlaze, a ti si dalje tu, razumeš, ono. A, brate, imaš još da giljaš, da giljaš. Fino, razumeš, jeste 3 godine, ali veruj mi, 3 godine je mnogo. Što je moj drugar rekao koji je robio preko 10 godina, ne znam ja. Kad sam njemu rekao, jo, brate, koliko ću više ovde da budem, ono, a on tu već 10 godina. Ja kao ono, znaš, kome pričam i on kao, brate, ma bre, kaže, zverka, kaže, bre, i Danja ovde mnogo. Tako da, znaš, ono, ma ti ono, gledaš sve kako idu, nije ti, brate, prijatno, jevo te, sve, okej, okay, do, super što ide, znaš, na, super, ali brate, nije tebi, jer kad ćeš ti ideš. Tako da, ono, uf, otko znam, monotonija jebi ga, znaš, svaki dan je manje više jedno ti isto radiš, nemaš ti to što nešto novo da izmišljaš da ovo, da ono, da imaš ti par prijatelja i ono, ide vožnja, brate, šta da radiš? A jel bilo šverca u smislu droge u zatvoru? Jeste, jesu, ovaj, pokušali su jednom ili dva put bupove te, znaš, bupove, ali su toko ono, prošlo im je, ali ne, tu nisu količine to nešto, malo samo za njih, tu da imaju da se čačke, razumeš. Ali toliko su glupi, ono, gdje bili da su, odrade se, razumeš, i idu tako, brate, paviljona, razumeš. Teba, tamo, cinka roša, koliko hoćeš. Znaš ono, tamo, pokretnih kamera, koliko nećeš, ne bi verovao. Samo snimi, buraziru, ovde ko komandira kaže, ti ne znaš, ovde kaže ovo i ovo ono, ajmo na pišanje, ti burazir na pišanje, pišeš pozitivan, ajmo, ajmo u samicu, ajmo u zatvaranje, ajmo da te odvalim od blata. Si bio u samici ikad? Ne, ne, nisam. Nisam jer nisam, ono, hvala Bogu, mislim, znaš šta, vidi, u jednom trenutku, mi je, brate, od svih onih ludaka, tamo, brate, ono, sam poželao, brate, da odem u samicu. Ne mi veraš. Čak sam... meni se, kažem ti, ono, glava tamo, u jednom trenutku bi napravio bi ovo ozbiljan problem, odlupao bi nekog, samo da odem u samicu, jer ne mogu da izdržim više tu sa milijun ludaka, čim se probudiš, ono, znači, katastrofa. Ali, imam s tog jednog drugara koji me, brate, ono, kao fazon, nemoj izdrži još, ne znam ja koliko, malo, brate, ićeš, brate, u poslu, ono, poluotvoreni, otvoreni, ćeš vikende vidjet, ćeš, brate, drugare, izaćeš napolje, znaš, imaš dva dana vikenda, se vratiš. Imao sam te neke okolo, ono, znaš, ono, drugare koji su me, uf, držali u pravom smeru, brate. Kako posjeta izgleda? Evo, to je jezivo, brate, to... A i što je meni jezivo, znaš? Što mene, ono, provedu, pa me pet puta skinu, ne znam ni ja šta,
jedan sećam se, jednom sam s Jocom Amsterdamom bio tu, ono, jedan od drugog, smo se, brate, smo se skidali, brate, ovaj, pre nego što moraš da se skineš, pre normalno da se klasično sve i da se zakašlješ, klasika, sve, razumeš, moraš, ovaj, okej, okay, ovo, sve da odariš da bi, ovaj, onda se obučeš i onda prolaziš, ovaj, tamo gde te čekaju tu salu, ovaj, i onda sjedneš i čekaju te, brate, ovaj, drugari, dolaze ili te već čekaju, znaš. I sjećam se, bio sam crn tu, o, jednom pored mene, ono, znaš, ono, znaš, ono, pio bih ga, znaš, ko je to glava, razumiješ, baš se našao ja i on, da se presvačimo zajedno tu, znaš, skidam ovo. I, brate, ulaziš tamo, ono, vidim, kad sam vidio drugare, posle, a da te ne lažem sada, 8 meseci, 9, ne znam ja, prvi put kad sam ih video na poseti, kad sam došli, pošto prvo ne mogu ti dolaze na posetu drugari, razumeš, dolaze ti rodbina, ono, Keva, Čale, mislim, meni Keva nije znala, nije bitno, Burazer, vam ono, e, ti tek posle 6 meseci dobiješ neke tačke, gde možda biraš, produženu posetu, produžen za spisak ko možda ti dođe, od drugara, razumeš, ono, ja sam pisao, tražio sam ono to, ću im drugare, već reći. I ono, kad sam ih video posle, nego što oni imaju tamo, ono, ozbiljno, ono, da ih, brate, ozbiljno ih smaraju, pretresaju, svašta nešto, razumeš, ono, da ne pričamo o ženama isto, onda življavaju da im ono, brate, skidaju, da im guraju to dole, ono, naš, brate, naš, to je, zamisli normalnim ono osobama koji hoće dođe posle to da življavaju, znaš. Tako je, ljudi, sećam se prvi put zaplako kad sam ih vidio, ono. Znači, zaplako sam osjećaj, znaš, ono, brate, kao da ih nisi vidio, brate, ne znam. 10 godina je da ih nisi vidio, ne postoje, ono. Okej, okay, čujem ih neke, ne mogu baš sve, ali da ih vidiš, kažem ti, meni je bilo, ono, ludilo mozga, brate. Mhm. Baš ludilo mozga. Mhm. Napomenuo si, žene, kako te seksualne potrebe ljudi obavljaju u zatvoru? Pa kao što sam ti rekao, neki se peglaju u WC-u, razumiješ? Mnogi se peglaju u WC-u. Vidi, ja sam, ovaj, mislim, ono, srećom imao, brate, to se zove prc posete, brate. Ali moraš kao da odariš to neki vanbračni ugovor, ili kako se što zove, sad sam ja zaboravio. Ona potpiše tamo na dva svedoka, ja isto, i zatvor, ona pošlje sve to, ode tamo, ispečatira se sve to, blablabla, da ne smaram. I ona je kao meni kao vanbračna žena, ili tako nešto. Supružnica, ne znam kako se zove to, već da se ne izlupam, ono da me ljudi ne shvate pogrešno. I mi smo sad kao ono, može mi dolazi na te prc posete, od 3 sata. Razumeš? Tako da, ali bukvalno, tamo neće ni žena ti dođe. Znači, tamo neće, toko je odvratno te sobe gde imaš, gde bi ga odnose. Znači, žena neće ti dođe. Sve će mojim drugarima, ono, žene nisu te da dođe. Znači, toko je odvratno. I ovo imao sam nekoj lujku, razumeš, tu koja si, ono, nije bilo devojka, ništa. Ono, znaš, prsta za nam, ono, cijel život za nam, ono, znaš, odlepila, ja nju, ono, kao šta će, razumeš. Pa to će, ono, vidim, ovo, vrh, brate. I ja se srećam, veri mi, ono, do 100% ljudi, 80% njih nema, brate, te posete prca. Znači, možda namisliš ti ljude koji nisu, po ne znam, koliko godina imali seksualno, ono, samo. A, strecu, ono, znaš, ja sam tu imao sreću, brate. Ja sam bio s toga tiče zbrinut, brate. Ali nemaju često isti osuđenici, to jest osuđenici za različita dela, nemaju jednak tretman. Pa vidi, ti kažem nešto, mi tamo smo imali, kako misliš tretman, nemaju... Nisu jednako prihvaćeni. Pa zavisi, naravno, zavisi koje delo. Misliš od strane nas ili od strane... Od strane vas i od strane ovog formalnog sistema. Naravno, vidi, ti manijaci, silovatelji, pedofili, ne znam ja, ti ljudi su katastrofa prihvaćeni, ali oni imaju isto te prava, isto te posete i tako te stvari, razumeš? Ništa im to nije uskraćeno. Ali, brate, njima je pakao zato što ih, razumeš, ono, ne znam, ljudi maltretiraju tamo, razumeš, ono... Nije, brate, ono, lepo uopšte, ono, od kada oči otvore. Mada, da ti kažem nešto, u zadnje vreme se i to promenilo, u zadnje vreme i oni, ono, imaju neku, ono, zaštitu od tih komandira i tako to, znaš. Možeš da najebeš, brate, ako ih, ono, ne znam ja, ako im nešto uradiš, razumeš. Neki će dopustiti, a neki neće, razumeš, znaš. Sve se to promenilo, nije to bilo baš ko pre, brate, da, ono, da možeš da ih, brate...
za to što su radili bi im, ne znam šta radi. Promenila se vremena, brate, nije to baš više tako. A onda kad se to sve približilo, je li, kraju, kad si otišao, kad si, koliko robije si odlažao u tom poluotvorenom? Pa možda nekih sam bio godinu i po, ja mislim. Pola? Da, u petom paviljonu, u tom zatvorenom delu, skozi. Godinu i po, ili možda malo jače, ne mogu više ni da setim tačno. I onda sam, baš sam dugo probao, ja sam trebao, moram mnogo ranije da budem pušten, s obzirom na visinu kazni i na vladanje, razumeš? Ali, kažem ti, tamo, ono, zli ljudi, svašta govore, lupete i gluposti, da dolazi do komandira, do vaspitačice, do ovamo namo, i onda, razumeš, te namerno drže tamo, sve duže. I dolazi jebi ga dan kad i ja moram pići, razumeš, ono, u osmi paviljon. I ovaj, brate, ma sjećam se da sam, rekao, brate, ideš, to ti je kao dve dimenzije, kao raj i pakao. Znači, ono, hoćemo ti kažem, ja kad sam došao u osmi paviljon, kad sam dolazio onako, kad su nas izvodili kroz kapiju zatvorenog dela, idemo kao osmo, znači, kao otvorenom. Ja kad sam došao tamo, brate, drveće, ono, ovamo sve vrane, sivo, ovamo, znači se bio lep dan, ono, ludilo, razumeš, drveće, zelenilo, ljudi pikaju basket, ovi treniraju napolju, prostranstvo ozbiljno. Ja kažem, brate, kod je sam ja došao? Znaš, ne možeš da veruješ, posle tog tamo ludila da si došao u ono vrh, razumeš. Samo što tamo mora da se radi, znaš, to je radni paviljon. Znaš, tamo svako dobije, ovamo ovaj radi o kuhinjama, ovamo radi, ne znam ja šta, u vatrogasnoj, ovamo radi na njivi. Svako dobije svoje šta radi, razumeš, uređivači parka, svako ima svoj posao. Šta si ti radio? Ja sam bio tim kao nekim vatrogascima. Gde sam radio, ono, prvo sam radio tamo na đubrištu, brate, što nema veze sa vatrogascima, ali to je kao sklopu toga, ma ne možeš da veraš. Sam tamo, ne samo ja, nego ti, mi koji smo tu, ono, čistiš ono, lopataš ono đubre, oko me, to mi je bio pakao, ono, tu samo dođem, ono, bacim peglu, dok sam se navikao, ono, bacim peglu svaki put kad dođem, ono, to ono, šta liči katastrofa, da ti ne pričam. Preskočim taj deo. I onda sam posle, razumeš, ono, isfolirao, brate, mislim, isfolirao, brate. Bilo mi muka, tu stalno da radim. Onda sam išao, radio sam van zatvora, izađeš van zatvora uveče, u 10, odeš u hotel koji je na 100 metara od zatvora, ali hotel koji nema veze sa zatvorom. I ti kao čuvaš noću taj hotel, ti si kao noćin čuvar, a zatvoreni, razumeš. I, brate, vraćaš se, tu blejiš celu noć, samo ne smeš da spavaš, razumeš, ono, imaš svoj deo, kao da blejiš, i šetaš se tu da razumeš, ono, ja imaš govornicu, pričaš s kim hoćeš, celu noć možda ješ, naravno ne smeš da napuštaš taj deo, razumeš, ali prate tu ti ulica, ono, napolju si te, bra, nisi ono zato. I mora da se vratiš u 6 ujutru, nazad, na brojanje koje je u 6 i 10. To je to, ja sam to peglao bukvalno do kraja robije, sam peglao tu taj posao. I onda su mi na kraju, zbog jebiga, tu kao ono, zabušavanja i kao ono, olakšanog rada, tu je na njoj steli da radimo, prebacili u Pančevo, tako da sam robio i u Pančevo. Ja, kako je to izgledalo? Ma Pančevo, ma vrati, kad sam došao i zabilo Pančevo, poželio sam se vratim u Zabilo, ne vjeriš, jako je ono kao Pančevo, tu je Beograd, beogradski komandiri, beogradski, razumeš ono, to drugačije ono mentalitet, razumeš ono, vamo nas ne gotive, ima ljudi koji nas gotive, ali glavno nas ne gotive. Jel postoji, izvini, ta horizontalna podela u neformalnom sistemu na Beograđane, ove one? Znaš koliko, znači ti ne bi verovao, nas požarevljani, brate, naravno ima drugove požarevljane koji su super momci i tako to, ali generalno, brate, ne samo Požarevac, brate, veruj mi, i okolni gradovi i drugi, generalno nas Beograđane ne mogu na neki način da svare, brate. Ja, to mi nikad neće biti jasno, razumeš? I stvarno ima toga, razumeš? Uvijek ti oni nekom kontekstu dobaci, a Beograđani, znaš, ono, kapiraš, razumeš? Mnogi stvari ti ne dozvoljavaju, s tomo gledao kako meni pušta ovog koji je tu iz Požarevca da bude na telefonu po pola sata, a ja smem 15 minuta, koliko i treba, koliko svako mora, razumeš? Ja prekoračim minut dva, ovo me zove u kancelariju, hoće da mi jebe mater. Budiš još jednom prekoračio, ovaj brat ble i dole, ono, pola sata. Tako da ima i tekako, osjetiš to.
Imaš oni komandira koji su bili full prema meni, nemam ugrešen dušu. E, ali ima toga kao bukvalno da postoje ku u Americi, nemam pojma, što su ljudi se dele po rasama na crnce, belce, kripse, blace, ovo ono, jesu, ili to funkcioniše tako ili... Pa gledaj, znaš kako, ono, okej, okay, ovi Romi se drže s Romima uglavnom, razumiješ? Mhm. Ti silovatelji, ti oni se međusobno zadruže, razumiješ? Možda tamo nema tih, razumiješ, ono, kripsi, blaci i tako to, razumiješ? Ali te, ovaj, jevi ga, ti za dela koje su, ono, oni su uglavnom se druže zajedno, niko neće se druže s njima, ko će s njima druže, razumeš, možda samo prođeš da ga, razumeš, i to je to. Tako da tu ima te kao podele i to je to, ono. Ovako ne, ja se družim, imao sam drugara koji on leži 40 godina robio, ono, nikad bolji momak, ovo ne bi bilo. Znaš to, kad mi pričao neko napolju, pet toga kad mi pričao, ja bi ti rekao, znaš, sine, si lud. Ma kak ima, full momci, imaš momaka koji su za ono ozbiljna dela, veruj mi, nerealna dela, nikad bolji momci. Sve će ti da, za tebe, tu, brat naš koji. Stvarno tako. I pokazalo se tako. Da, e, ovaj, to onda prelaziš u Pančevo na kraju. Da, tu sam otišao, na par meseci sam otišao u Pančevo, tu sam se ono posled, tu nas par ludaka, da, kao da radimo ovaj, u onom novom zatvoru, ono kao on, kako se zove, Alcatraz, ne znam i ja, razumeš, ovaj novi zatvor u Pančevu, onaj u fullu, razumeš. E, mi smo bili u ovom u zatvoru u Pančevu, pa smo išli u taj koji se gradio. Mislim, već je bio izgrađen, samo smo morali unutra da ono, radimo nekse, da nosimo i tako to. Tako da sam me posjećivo i taj zatvor, ono znam ga napravo tu gledam. Sada se skoro otvorio, mislimo, skoro ne znam i ja, fullova zatvor. Tako sam bio tamo par meseci, razumeš, šljako, ono, kičma mi se raspala tamo, razumeš. I, brate, stiže dan, ono, kad sam, brate, ono, pičio, brate, ovaj, kad sam dobio dopis da idem gajbi, znaš. I, ovaj, ma, to mi je ludilo bilo, brate. To, kad sam dobio, show program, nisam verovao, znaš. Ja sam već dobio, ja, zvao drugara koji mi je rekao da će da pošalju iz ove tužilaštva da ću da izađem, razumiješ. Ja nisam verao, to dok ne dođe, bre, ja ne znam da ću da izađem, razumiješ, to je. Više, bre, ne znaš koliko si unutra, mislim, koliko si unutra, ono, bre, kad će kraj. Reći sam, mi je to stiglo i da sam išao u centar Pančeva, sam išao, ovaj, u taj, pošto ima dva zatvore, imaš otvoreni i zatvoreni. Oni su razdeljene, možda 2 km. I odlazim u centar Pančeva, tamo mi se popisujem sve, puštaju me ovo ono i odvode me do kapije i sad kako je kapija, brate, kapija. S jedne strane se ulazi, a s druge strane se izlazi. I bukvalno izlaziš, znači, kao u Knez Mihajlovu. To ti šetalište, glavna ulica, brate, u Pančevu. Brate, ako stojim, tu izlazim, gledam ljude, onako. Brate, ja kažem, ono, znaš, ne moram da izlazim tu. Kažem, neko, sad ako pređem ovu crtu, ja sam sloban čovjek, ja da ovo kažem, komandiru, kažem, da, kao slobodni si. E, hvala, viđenje, prijatno. Prelazim, ono, zamišljenu crtu, razumeš, izlazim i s onim džakovima, ono, milion, onako, onih crnih, razumeš? I s njim tamo burazir i drugara, ono, trče, lodilo, razumeš, ono, nek prolazi ljudi tu gledaju te, ovaj te pita, pa koliko se mi, ono, znaš, ono, kažem ti, bukvalno ne znam, ulica, tu si izlazio, nisam mogu da verujem da to tako tamo, u Pančevu. I ovaj, brate, ma ludilo, nevjerovatan osjećaj, ne možeš, ono, ne možeš da se sabereš, ne znam koliko da si ti uopšte, ono, na slobodi, da se ludilo je, veruj mi. Nije mogla glava mjesecima da mi se navihne na slobodu, brate, znaš. Šta je prva stvar koju si uradio kad si izašao na slobodu? Prva stvar? Ja mislim da sam, brate, otišao kući, ostavio stvari, okej, ono drugari, kad sam se video s njima, ostavio stvari i izašao sam, brate, i šetao sam sam kroz kraj. Mi veraš, brate, šetao sam, bleo, gledao, nisam mogao prosto da verujem da sam ono na slobodi, znaš. Ne može mozak da mi, ono, da skapira da sam na slobodi, znaš. Ludilo, znaš. To je, bukvalno, nisam pravio nikakve žurke, nisam pravio, znači, ništa. Samo sam tako išao šetao, naravno nailazio na ljude koji ono svašta te ono pitaju, svašta ono. Ali sam ono, kako ti kažem, ono uživao u, brate, u kiselniku, brate, slobode, brate. Eto, to je to. Bukvalno što sam prvo uradio.
Kako izgledala prva noć, ono kad se probudiš ujutru pa vidiš da se nisi probudio? E, da, da, to je, bilo je malo paranoje, da, bilo je paranoje, znaš. Umeo sam ono u početku da se budim noću, razumeš, i da tripujem da sam dalje u zatvoru. Ponovno, nisi baš pa vidiš da nisi, razumeš, znaš. Imao sam dosta je ostalo posledica, znaš, i dan danas na neki način, razumeš. Jer jednostavno te stvari, ne kažu džabe, ono, znaš, niko ne izađe iz zatvora isti, razumeš? Na neki način, nekako izađe totalno bono, a ne, na mene je ostalo to posledice te neke, otko znam, nemam pojma. Ali, okej, okay, posle par meseci sam se, ono, mi naviku. Ali bilo je ludilo, da. Bilo je bugova u glavi i bilo je svašta nešto. I kreće posle koliko kreće običan život, odnosno trka za time da obezbediš osnovnu egzistenciju? To je bilo baš teško. Teško je bilo kad, znaš kako, bez posla si, ok, tu su drugari, sve to stoji, ono, ali na te, ono, već pošto 3 godine života, razumeš, ništa, ono, stavio si u mestu, izgubio si, u stvari, 3 godine života. Šta da radiš dalje, šta ćeš, znaš, ono, jebi ga, obeležen si, vrat. Sa koliko godina si ušao u zatvor? 31, izašao 34, tako nešto, ne mogu nija više da povežem. Tako nešto. 31, već tu 34 sam izašao, 33, i po 34. Tako nešto. I onda, kažem ti, kada sam kako to što da radim, da zaradim, znaš, da krenem nešto da radim, da ovo, da ono, ali, znaš, opet gledaš što da radiš, sve su dobre mizerne pare, male pare, razumeš, pogotovo i u ovoj državi gde šta god da radiš, ti nije dovoljno. Pogotovo ti nije dovoljno kad si imao sve, brate, ni za što nisi mario, razumeš, ono, to taj osjećaj, ono, ne, vjerovatno. I onda krenem šta ću vamo namo, iznajem ja stan, pomogu mi tu drugari, iznajmio sam stan, bio isto u Mirjevu, i ono, veruj mi da jedno vreme, ono, bukvalno nisam ni izlazio iz kuće, znaš. Malo sam, znaš, ono, volao da neko da blejem kući, da tu drugari da mi budu i to je to. Nisam izlazio, nisam ludovo, nisam ništa, znaš. I nije prošlo par meseci i zaposlim se ponovo kod ovog drugara, što sam se zaposlio pre zatvora, na ono, što malo nešto radio. Zaposlim se kao glavni menadžer u Square 5-u, na Trgu Republike, bukvalno. Zgrada Inex. Zaposlim se kao glavni menadžer. I bilo mi je full, ono, krenuo normalan život, ono, našu devojku, počeo da živim s njom, znači, bilo mi je full, imao sam i super platu tu. Sve je krenuo do gaja. I, brate, to je trebalo godinu dana, malo više, i korona, brate. Ono, mrtva korona. I šta prvo zatvore, razumeš, ono, klubove i te stvari, kafiće, vamo namo, i opet ostane bez posla. I kažem ti ja, imalo je tu perioda kad sam ja razmišljao opet, znaš. Kako bi mogao ponovo, da. Rovac je najgori, kad te pare ostaješ jednom u životu i takav život, razumeš, raskolašan u fulu, da opet te vuče na neki način, da još opet tu su ljudi okruženi oko tebe koji opet dalje to rade, razumeš. Ja ako ne radim, oni rade, razumeš, i imaju para i ovo i ono. I pomišljao sam, dosta puta sam pomišljao, ali, vrati, nisam poklekao. Nisam poklekao, ništa nema vrednije od mirnog sna i slobode, vrati. Znači, sloboda, ne, znaš, kad ti oduzmu slobodu, pa te bolje si mrtav. Kapiraš, jednako je tome, vrati. Znaš, sloboda neprocenjiva, što bih rekao, vrati. I miran san, znaš. I time sam se vodio, jer 90% ljudi se vrati time što je radilo, čime se bavilo, i 90% ljudi, to je kao onih statistika, se vrati u zatvor. Znaš, i ja sam odlučio ono čvrsto da tu mi je pomogla ta devojka, podrška mi bila u fulu, da ja nastavim sa normalnim životom, znaš, da ispravim i greške koje sam činio u prošlosti, šta da radim, idem u normalnim životom. A da li si se nekad osjećao, da li si nekad razmišljao da li ti zaslužuješ to, pošto realno 3 godine za dilera droge, koji je, i to ne običnog, uličnog, nego za nekoga koji je već izgradio nešto, je realno malo. Da. U proseku.
Ti si robio mnogo manje nego što... Pazi, robio sam mnogo manje jer srećom je nađeno toliko koliko nađeno. Razumeš? Nije nađeno mnogo. Što je bilo u šteku, drugo. Razumeš? Da su meni našli mnogo više, onda bi ja robio više. Razumeš? To je sigurno. Ali opet ti kažem, puka sluča, mislim, sreća da mi nisu našli to mnogo više. Znači, to je i prvo delo, i priznanje, i ovo, i ono, i advokat, okej. Okay. Sve to ima ime igru. Imaju ljudi koji su, znaš, nađeno im je po 2 kila skanka, i ne znam ja, 5. Dobili su po 3,5 godine, 4, znaš. Nema to sad, to sve zavisi, razumeš, od koliko si puta pravio krivična dela, koliko si ovo, koliko si ono, tako da razumeš, ne znači ako sad nađu, ne znam ja, 5, da će ti dobijati 10 godina, znaš, ne znači, ima tu dosta nekih stvari zbog koje oni gledaju u sudu, koliko će ti daju godina. A da li misliš da si dobio ono što si zaslužio? Da si zaslužio tu robiju? Pa znaš kako, vidi ovo, s obzirom da sam se toliko dugo bavio time, znaš, to nije godinu, dve, tri, to je, ne znam ja, 10, 12 godina, razumeš? 12 godina sam ja to radio. Okej, kad gledaš malo, okej, kakav sam živo tih 12 godina, robio 3, onda kažeš da okej, zaslužio sam, okej, nije ništa strašno. Ali, kakve posledice ostaje taj zatvor, razumeš, na tebe, koliko te unazadi, i psihički, i finansijski, i... U stvari, znaš kako, koliko ljudi povrediš, brate, koliko ljudi zbog tebe je, kako da ti kažem, doživio stres i svo to vreme, razumeš, tvoji najbliži drugari i rodbina i ovo i ono, njima je najteže. Meni je teško, a njima je još teže, znaš. I to je nekako mene najviše ubilo u pojam, razumeš. I zbog toga ja više nisam ih hteo da radim takve neke stvari da ne bi, brate, njima naneo opet taj bol i sve to što su prošli sa mnom. Da, zato je pain ovde bol. Zbog svega što sam ja proživio i moji najbliži i tako dalje i tako dalje. Ali ti si posle toga krenuo u estradne, tako reći, vode. Bio sam u estradnim vodama, ja i ranije, ali sad sam legalno estradne vode. Da, sad si s ove vidljive strane. Tako je. Baš smo pričali pred početka emisije o tome šta je boravak u realitiju. Jel tako, povućemo paralelu s onim crnim kesama, karantin, psiholozi, džakovi, sve... Sve u suštini isto, da je praktično svaki učesnik realitija profesionalni robijaš, odnosno neko ko robija za pare. Za pare, da. Koja je razlika i koja je sličnost između boravka u realitiju i zatvora? Evo, sad ću da ti kažem, znaš kako? Taj zatvoren prostor i to nije problem, nikakav, na primjer. Okej, malo meni flash kad se vratim u zatvoren, mislim zatvoren, je toliko to zatvoren, ali opet je zatvoren prostor, pogotovo što nemaš ni kontakt, ovde imaš telefon da okreneš, imaš posete, ovde nemaš ništa, ne vidiš svoje, uopšte ne znaš šta je s njima ništa. To je problem. Problem je što, problem su oni ljudi tamo. Oni su najveći problem. Znači nije problem ni zatvoren prostor, toliko, ni ništa, problem su ljudi. Zato što se tamo ne zna se red. Razumeš šta te pričam? Ne zna se, nema poštovanja, nema, kao na ulici, razumeš šta te pričam, ili na polju, bilo gde. U zatvoru se zna ko je ko, ima se poštovanje, razumeš, ne možeš te tako nekom da suješ mate, da mu svaštane, vidio si šta se tamo dešava, razumeš šta te pričam. Znači, mogla je meni srećom, nije mi se desilo, desilo bi mi se sigurno, ja sam bio 2 meseca i polomio ruku sebi i pobegu. Ali, desilo bi se meni. I da doživim, ja razumeš da mi tamo neki krteni, kapiraš, da mi psuju majku, oca, familiju, da mi svašta nešto. Te stvari jednostavno su mi na neki način presudile, brate, da ja, i kako to tamo sve dizajnirano, da se vi pokoljete oko svega. Od hrane koje nema,
do dva WC-a, a vas je 60 do iznemoglosti, onog nespavanja, kažem ti, mnogo... Koliko se spava dnevno u realitetu? Tamo, možda 5 sati. Mm-hmm. A sediš ovako za crnim stolom, ovako od 10 uveče do 5 ujutru. Pa kao. I ne smeš da legneš kad se završi, brate, to. Nego možda legneš tek u pola 7 se gasi svetla. Tad možda legneš. I do kad spavaš? 10, pola 11, tako nešto. I to ti je to? To ti je to. Možeš nešto, možda neki dan, nešto predveče, pre emisije, možda sat vremena, nešto. A je, od onih ludaka ne možeš da spavaš. Da se razumemo. Mm-hmm. Tamo je konstantna ludnica. Gasiti špored određeno vreme. Ovaj ko skuo kafu, nije stigao skuo kafu, ovaj on sponio kafu, tu nastaje odmah svađa, jer gasiti špored, ovaj nije skuo, jeste... tamo je sve napravljeno, dizajnerno, projektovano, da se ljudi poubijaju. E, mer, razumeš što ti pričam? Mm-hmm. E, ja nisam to sebi da dam, brate, da dam, da dozvolim to da meni, brate, neki kreteni mentoli koji napolje ne bi smeli da me pogledaju, razumeš? Da me psuju, da mi svašta pričaju, da mi ono, ko što sad doživljava, ne znam, ja vidio sam skoro onaj Kristijan, ono, kreteni neki mu tamo psuju, svašta pričaju, ono, druže. Znaš, ja te stvari sebi ne bi dopustio nikad. Ja bi to prošao, bi ga za pola sata, kad od obezbeđenje bi ga lupo ko kantu. Takav sam, razumeš? E, da. Sjećaš svoje prve svađe u realiti? Pa nisam neku svađu u realitu nešto ni imao. Imao sam nešto... glupost neku. Nisam ništa, nikakvo ono... psovanje, nešto i tako to. Razumeš? Uh-huh. Ja sam se ono smejao. Znaš, ja sam se smejao. Kapiraš? Nikakvo, nisam doživio to, taj napad takav. Razumeš? Što ne znači da ga ne bi doživio da sam ostao duže, razumeš? Znaš, ljudi prsnjavaju se više, kako vreme tamo prolazi, ljudi su sve luđi. I rade namerno stvari. Razumeš što te pričam? A ne, rade... Ja sam ja ušao, ono, najnormalniji čovjek koji, brate, ne idem tamo da namerno nešto radim da bi ja došao do kadra, do gledanosti, do... Razumeš što te pričam? Da sam ja video kako tamo stvari funkcionišu posle malo vremena. I rekao sam sebi, druže, okej. Okay. Nek će reći, brate, ko te je, što si ulazio, znao si da ulaziš? Ne, nisam znao da ulazim. Znao sam nešto. A, brate, kad uđeš, e, tek onda znaš, vidiš što se na kamerama ne vidi, ne zna. I seko pustiš tako onih hoće, razumeš, vamo, namo, kapiraš ti priča? E, to je problem tamo, brate. Ljudi dobiju zadatke namerno da te kanale, da ti svašta govore, da ti ovo, da ti pukneš psihički, razumeš? Da jednostavno, ono, kako da te nuvatim za grkljen, da ti ga isčupam. Dam ti primer, razumeš? E, hvala Bogu, nisam ostao i ono, je bio haos. Ja ne mogu to. Ja ne mogu kožen turača da se svađam i da se prepirim i da ono, kao, obezbiđenje dođe, razdvaja i ti fazoni. Ja bih ga iskulirao, važi pola sata, sat ode i onda bih ga sačekao, druže, i moram bi to da uradim. Ne bih mogu da istrpim tako nešto. A kako je došlo do toga da ti uopšte odeš u realitet? Vidi, ja sam imao u pozivi 2019. mislim da je bila. Tad sam imao poziv isto ovaj, gde sam bio rekao, ono, nema šansi. Znaš, imam, znam dosta ljudi, znaš, ovo i ovom, namo. I bilo je ono u fazonu, ajde, znaš, rekao, ma nema šansi. Da sam mlađi, ko pre što sam bio sam mnogo lud. Znaš, ajde, ali ovo posle iz zatvora i svega što sam proživeo, rekao, gde ću tamo, razumeš, brete, sa onim ludacima, psihijatrijskim, razumeš, znaš. Gde se ne zna red, ne zna se bre ništa, razumeš, nemaju bre kodekse, nemaju poštovanje, nemaju ništa. Ovaj, i odbio sam. Za isti reality. Za drugu. Da. I dolazi ono, korona, gubim posao. Vamo, namo, nisam mi bilo frkat sad kao, nemam para, pa moram tamo, nego mi je jednostavno bilo ono, i dosadno, i ne, ovo, i ono, ja ko je, prate, ajde, rekao, ajde uđem, razumeš sad u zadrugu, razumeš. I eto ti, brate, dolazi dan kad sam da me zovu, brate, da dolazim, ono, s njima, ludilo, brate, tad kreće, ono, medijsko ludilo i moj, ono, moja druga robija, razumeš, od dva meseca. Da, ali kako to sve funkcioniše, ono, mislim, da li si tamo primoran da radiš te zanimljive stvari, ono, da se svađaš, biješ? Znači da ti objasnim,
ima ljudi, ima ljude koje produkcija, razumeš, na, ono, pričam šta da rade. Mm-hmm. Ti to tamo ne znaš, ali prosto vidim, razumeš, neki izlaze, vraćaju se, razumeš, tako te stvari. A imaš oni koji jednostavno namjerno to rade, jer znaju da će to da bude gledano. Kapiraš, ljudi vole, nažalost, brate, nasilja, ne znam i ja, brate, ono, odvrtne stvari. Narod to voli da gleda. I onda oni rade svašta da bi, brate, bili, znači, znaju da će biti gledani. Da će te klipe izbaciti na YouTube-u, da će to biti gledano brdo, a, svašta nešto. I onda oni namjerno to rade. Veštačke svađe, svašta nešto, razumeš? Dok ja to u sebi nemam, brate. Ja ne mogu to da radim ako mi neko ništa nije uradio, ne mogu da... Nemam potrebu za tim, ono... Da kad sam ušao, gledam, ono... Što ljudi rade, rekao, brate, ja to ne mogu, razumeš? Ja to ne mogu. Zato sam ja rekao sebi, ja, brate, neću da budem, razumeš? Neću da budem. Kao, a, bio si povučen, ono... Nisam bio povučen, brate, nego mi ništa nije zanimalo. Ne zanima me te glupe teme, ne zanima da ja da dolazim do izražaja tako što ću da, ne znam, ja... Ovo, ovo, jebe mater, ovog, da svašta nešto udarim, da, ša, znači, nije me to zanimalo. Zato sam se ja i povukao, nisam i lomio tamo kamere da bi izašao i, i bubice one bacao vodu i svašta nešto sam radio i nisu te da me puste. Nisu te da me puste, brate. Ali smiješ tamo da izađeš kad doćeš? Iz reality? Ne. Nemaš da pokusaš vrati, kažeš, ja nećeš da budem ovdje. Ja, kažem ti, nisam nosio bubicu po par dana. A ne nosiš bubicu, to ti je kazna par stotina evra dnevno. Samo što ne nosiš bubicu. Da ne pričam za spavanje, za ovo mene. Ništa ne interesuo, ja sam spavao koliko sam ja hteo. Nisam odlazio na emisije. Nisam ništa deo. Kameru sam lomio. Znaš što sam, a kamera je, ne znam, 2500 evra ti smanje honorar ako lomiš kameru. Znači, ja sam svašta radio. Neće da me puste. Neće. Dolazi glasanje, izbacivanje, pa te dižu devetoro ljudi, ne dižu mene. Čekaj, druže, nema me, brate, pravim gluposti, pravim, neće da me puste. Molim me kameru da me puste, hoću kući. Ja nisam onih koji hoće kući, pa za pola sada neće kući, ko što 90% ljudi tamo radi. Ja kad sam rekao hoću kući, posle 10-15 dana, oj, kao mi se, aj, naš, ono, kažem, ljudi, bre, hoću kući, ja ću tići kući. Tako je bilo, brate. Nisu hteli da me pusti. Niste da me pustiš. Kažem ovom drugaru belom, neko sad ću dati da polomim ruku, brate, tamo iza. Odvešće na lečenje, ja ću pobeći. Ko gde ćeš da lomiš ukus na sebi, još si bolestan. A druže, polomit ću glavu. Ako treba, samo diđemo da. I odem, brate, buraziru i... Znači, to je haos bio. Kako si polomio ruku? Polomio sam ruku, brate, na bukvalno na tri mesta, brate. Otišu iza u onej... kokošinjac, nekako se zove, tu sam mi stao mozak. Tamo gde su ono, bože, stao mi mozak. Nebitno. E, iza... Radionica, valjda. Nije radionica, nego tamo, bože, gde su one, gde one poni, gde su one kokoške i to. Dobro, ne. Tu sam otišao iza, ne mogu se seti više, stao mi mozak. I uzeo, razumeš, i ono, niti pijan, niti ništa, na stranic skroz. Potom da zabadam prvo u daske, pa posle onaj zid, brate, onaj kao... Ali to je gipsan, ali malo jači, jebi ga, znaš, ono, šta ti raskrvati, ono, unišeti ruku. Ja sam 10 minuta tebra lomi ruku. Ja sam na polomljeno, opet polomim, brate. Znaš, ruka mi je ovak, znači, ljudi prolaze, brate, pored mene, ono, ti ne mogu da me gledaju. Nemam, znači, zgadno bilo da mi gledaju ruku, znaš, te mi je ruka ličila, burazeru. Znači, cela krvava, ovolika, haos. I oni su me dva dana držali, nisu da me vode, brate, s polomljenom rukom kod lekara. Dva i po dana nisu da me vode. Tri možda čak. Dok se nisam, brate, obratio uživo u programu. I rekao, šta ne? Tako je, brate. I oni su me sutra, brate, odveli, brate, kod, na ortopediju, na banjicu. Ono, obezbeđenje i ono. I ja, brate, čekam s njima, pijem kafu, ono. I kažem, rekao, ljudi, ne kažem nešto, rekao, te ja sad idem, rekao, ono, nema neko da pokuša da me zostavi. I slučajno, verujte mi, nema šansi da me zostavite. Izgrišću sve, ono, znači, nema teorije koliko sam prso bio. I rekao, što tako, ono, rekao, ma tako, bre, brate, ne vraćam se. Krenem onako nazad, ali krenem prema meni, rekao, kažem, druže, rekao, nemoj, molim te, znači, ništa, ono, da radiš, brate. I samo se okrenem i zapalim burazeru.
šta ćeš, brate? Znači, ono, ne vraćam se tamo, mrtav se, ne vraćam tamo, znači, veruj mi, brate. I, znači, briga mi za 50.000 evra i za ovo, i za ovo, ma ne zanima me ništa. I ova druga, ono, zovem, ono, bosketa. I ovaj, brate, dolazi po mene, ono, a veruj mi, znači, neki sličan osjećaj kao kad sam izašao s robije, ono, ma presrećan, nikad jače, nikad mi jače bilo. Znači, znači, šta je ono? Ne verujem da sam, nisam mogu, iđemo dan da jebude. Si kao, može, može, ma ne mogu, pokušavao sam, znaš, koliko puta lomio daske, izlazi, ne mogu da izađem, bre, brate. I tako sam, ono, pomio sam ruku sam sebi, na vrlo. Ljudi pomoći, jo, psihopata, polomi ruku sam sebi, on je lud, sigurno, ma druže, nisam lud, bre, brate, nego kad hoću neka, ne mogu nešto, ne, ne mogu, nego neću, neću, bre, brate, tamo da bude. Polomio ruku sebi. To je to, brate. A da li je ovaj, da li je to uopšte, mislim, legalno da ne možeš da izađeš od nekud? Da, brate, legalno je. Kod njih je legalno. Jer ja mislim da tamo, u ugovoru, ja nisam to čitao, jer to dobiješ, brate, ono, ne, 10 strana. Druže, ja ne mogu čitam novine, a ne ono, je. I ovaj, ja sam to popisao, znaš, ne mogu sad na svaku stavku da čitam, znaš, smara me to, ja popisao, izašao, šta me ne boli ovo, razumeš. Ja mislim, tamo stoji u ugovoru da ti, ono, ne mogu te puštuju kad ti hoće da iđeš, kao ja hoću da iđem. Važi. Znaš ti kako ljudi tako hoće da iđe? A, mislim, u stvari neće. Nego šatro, razumeš, frka im za 50.000 evra, pa ko im, razumeš? Kao, gde si ludeš, diđeš 50.000 evra, ćeš da ostaneš dužan, no ovo, ona kaže, ma ne zanima mi ljudi, brini 50, ništa mi ne zanima u životu. Znaš, takav sam lik, brate, evo te, razumeš? Ali, neće da te puste. Prvi sam primjer, neće, nisto da me puste mjesec nešto dana. Nisto da me puste mjesec nešto dana. Znači, šta ti kažem? A pričao si, ajde da sad podvučemo crtu, da definitivno odgovorimo na ovo pitanje, gde ti je bilo lošije, u zatvoru ili u zadruzi? Pa znaš kako, u zatvoru je, znaš kako, psihološki teže, razumeš, znaš. Može svašta nešto i se desi, i znaš, takve neke stvari, razumeš, ono, ali ovaj, ovamo, nije meni toliko tamo bilo teško ništa, sad specijalno, sad ja ne mogu tamo da izdržim. Nego, jednostavno nisam hteo da budem deo toga kad sam video tačno kako sve funkcioniše. Nisam hteo da budem deo tog zla, razumeš? I prosto nisam, ono, hteo sam da odem. Razumeš šta ti pričam? Po tom, znaš, ono, nema tamo ništa... Teško, ne možeš, znaš, ti kao da buši 3 godine robi, ne možeš tebi bude kao zadruga, ne, teška. Ja mogu tamo problem 5 godina unutra, nije to problem. Ali, brate, da slušaš, da gledaš one debile, da... Ne znam kako da ti objasnim, brate, to su zli ljudi, brate, ono, gaze preko mrtvih samo da dođu do cilja, razumiš, ja takav nisam. To je to. I onda, kad sam sve to video, još mnogo toga, ovoj, rekao sam sebi, bre, ono, zverka, a lomi ruku. Lomi ruku, burazir, be, idi, bre, odatle, bre, razumeš, bre. A ti si od tada u medijskom prostoru čak jedan od bitnijih, ovaj, bitnijih momenata u tome svemu, bilo kad si ti bio napadnut i pretučen u jednom trenutku? Užicu. Kako se to desilo, šta se tu desilo? Ma, tad sam bio, ovaj, sa devojkom, on je radila Užicu, nešto, ovaj, privatno bila, ono, otišena 3-4 dana. To je bilo ono posle izlazku, mislim, ono, brzo posle izlazku u Zadrug, bežanju u Zadrug. Ovaj, ja sam s njom bio u kafiću nekom. I, ovaj, bili su tu neke, ovaj, sedeli preko puta nas, ne znam, neko drugo, mislim, klinici, ne znam, 24, 5, 6, 7 godina, ne znam, ja. S nekim devojkama. I ono, htjela je, ono, neke dve devojke su htjela da se, znači, da se slikaju samo. Sad, ne znam da su to bili momci ili drugari, nemam pojma. Kako su prilazi na meni da slikaju ovo ono, ovo je nešto dobacili, da znaš, šta ćeš, znaš, s tim, bre, debilom, nešto su dobacili, znaš, ne mogu ja setim, ja sam bio s devojkom, razumiješ, ono, nisam ih konto, razumiješ, ono, bolom uvo. I one, znaš, da priđu do ovo i one opet nešto dobacuju, bre, aj, bre, pusti ga indijanca tog, nešto tako, razumiješ, tetoviranog, vamo, namo, ti, ono, ne verujem, razumiješ, šta mi se dešava, brate,
E ona devojka kao iz kulira, jedin mane, kao naravno će iz kulira, sad ću da se tu snima još, još. A ruka mi je ono gipsu. I ovaj, ništa, ona devojka, šta će ona vrati, odvratila se iz sele. I ovaj, ja, oni su izašli iz kafića, i sam ja prvi, ne mogu tačno da se setim. Ja s devojkom, i ona je otišla, i ne, oni su prvi izašli. Mi posle 10 minuta. Ona je otišla do apoteke, bila, ja krenuo ka kolima, to je malo tamo mrak, jebi ga. I snim njih ponovo, brate, na 20 metara od mene, razumeš. I nešto dobacaju tu, bre, nešto fazonu, nešto indijancu, bre, vrati se ono, u Beograd tamo, razumeš, ono što, znaš, ono, ja kuliram, razumeš, ono, kao nešto tu, ono, zadruga, ne, nešto su me, zadruge su me nešto prozivali. Ja kuliram, i kad su mi opisali majku, ovaj, ja njima rekao, ma, pušite, bre, razumeš, nisam mogao da iskuliram. I njih je bilo, kažem ti, 6, 7, ne znam koliko je bilo, dosta je bilo. I zaliču se ka meni, brate. Znaš, ja kod kola. I su, ono, čega sećam, ono, brate, sam bio na podu dole, brate, gde su me gazili, brate, i po glavi, burazeru, i po onoj polomljenoj ruci, i devojku čujem kako izlazi tamo iz apoteke, tamo gde je bila, vrišti, razumeš, kako ona počela vrišti, i rekla, zvaću policiju, oni su razbežali bili tada. I ona kao, šta zvat policiju, idemo, ja rekao, vidi policiju, ne idemo. Znači ja, šta god da je njima, znaš, ono, i da, znači nisam znao ko je, i da znam ko je njima, ne bi rekao ko je, znači ono, to palimo kući. Oni ono, kako su upršila, ono, nije mogla da, ono, sednu kola, sad je bila po stresom, je bi ga videla me, ono, samo sam bio ceo haos, baš sam bio, ono, razvaljen od batina. I ovaj, seli u taksi, brate, i tu neka žena bila, čovjek s kučetom. I on je zvao taksi, on je došao taksi i mi nazad u tu ovaj, kuću što smo iznajmljivali, dok je ona tu. I to je to, brate. Što, brate? I onda su počela po medijima nagađanja ko ti je uradio, šta ti je uradio, zašto ti je uradio. Da, kao Kristijan, ovo, ono, ili ne znam ja šta. Da, svašta nešto nije, to je bilo totalno, ono, naš lokalci, ono, neki tamo iz Užica, ono, znaš, gotovim taj grad, okej mi, ono, mi svude imaš kompleksaša, kretena, razumeš, svude, nebitno što je to Užica, ono, gde, imaš ih gde god. Tako, kreteni se iskompleksirali, vrate, i odvalili me od batina, razumeš, ono, znaš, imam jednu ruku, mislim, i da mi nije bilo u gipsu ruka, prebili bi me, mislim, šta sad njih je bilo mnogo, ali, ono, tu i devojka, mislim, znaš, to je meni, ali dobro, da znam ko je, pokušao sam saznam nešto, imao sam neki dobro, ali ne mogu, neki mlađi su bili. Tako da, ali šta ja sad radim, ono, po novinama sa medijima, znaš, ja šta god uradim, brate, mene će da, ono, znači da sam ja, ono, znaš, ne vredi mi sad da radim bilo šta, ono. A kako se inače nosiš tim pretnjama, od kad si medijska ličnost, šta si ti tu dobio od pretnji? U, brate, veruj mi, znači, ne znam koliko sam poruka dobio, ono, znači, svakakvih, ono, znači, ono, te budemo videli, ne znam, doći ćemo ti na gajbu, i znači, ubit ćemo te, ono, zaklaćemo vas, svašta sam dobio, a veruj mi, ono, uglavnom, mene te poruke, ono, manje više ne otvaram, a te koje otvorim, znaš, bukvalno im pošaljem, ono, kao, poljubac, on je naš. Tako to, znaš, šta da radim, razumeš, znaš, okej, ima debila možda, znaš, ali, brate, šta bude, bit će, ono, ne, briga me, brate, šta, ono, briga me što ljudi misle o meni, šta, ono, a još manje me briga šta će, ono, mi se desi u životu, posle svega, verujem. U reality su nekada ulazili ljudi koji su se obično bavili nekim javnim poslovima. Da. Ono, ti se nisi bavio javnim poslom, nego realno zanimljiv si zato što realno retko ko je, kad pogledamo ukupno stanovnike, retko ko je bio 3 godine na robi pre, po, nakon ono dilovanja. Da, droge, da, da. I još da izgleda kako ti izgledaš, da je ceo išaran. Strip. Ovaj, I ovaj, šta misliš o tome? Pa, znaš kako, nemam pojma, ja... Šta znam? Ja sam uvijek nekako gledao, smatrao sebe nekako, nemam pojma, ni ja... kažem, posebnim. Unikatnim likom, nemam pojma. Ja verovatno sam im... Ne znam, zanimljiv po tome, otko znam, ono...
izgledu, po oblačenju, vamo namo, vjerojatno, ono, sam imao tu, ne znam šta su videli i šta, da bi me zvali da uđem i tako to, ali šta mislim o tome, pa meni zanimljivije da ulaze ljudi koji nisu, da kažem, ni pevači, ni glumci, ni ovo ono, nego da ulaze oni, znaš, ono, njih već gledam, znam, šta me briga za njih, razumeš? Mm-hmm. Zanimljivije mi da uđu tako neki ljudi, ovoj... Sa margina. Pa, tako, verate moj, razumeš? Znaš, sam ja bio u zatvoru, ne znači da sam ja, ne znam ja šta, loš, pokvaren, zao, da će on... Nema to veze, čovjek pogreši, osuži svoje... Razumeš? A ima mnogo toga i da ispričam i da... Ne samo zatvor, i pre zatvora, i mnogo naravno, toga. Znaš, nisam klasičan lik, ono sam, kao je zadruga, ja mogu pričam samo o zadruzi, ono ko svi i zadruge, što čemu oni mogu da pričaju, ono, o zadruzi. Mhm. Da, u principu mi smo, ovaj razgovor je trajao negde oko pre nego što smo prvi put pomenuli zadrugu, pa jedno dva sata. Da. Da. A ja ti nisam ispričao 30%. Da, pa normalno, zato imamo uvek. Tako je. Pa ne, opciju naravno više da, naravno da, naravno. Ovaj, i kaži mi samo za kraj, ti jesi ušao u sukob sa Kristijanom Golubovićem. Tako je, da. Zašto je došlo do toga? Kako? Mnogi ulaze sad tako u sukobe javne. Šta, znaš kako? Šta se to desilo? Vidi, on je... kad su mene pitali... Pošto ja nikad nisam nije spomenuo. Oni su mene pitali, novinari, ovaj, sam ja ležao s njim. Ja sam rekao da nisam ja ležao s njim. Bio sam u istom zatvoru, u Zabeli. Ono, u petoj zgradi, ja u sedmoj, ja u petoj. I rekao sam, sećam se, mislim imao tu na YouTube-u, ono, rekao sam, ono, nemam loše mišljenje tim rečima, brate, ništa drugo više nisam rekao. Da je on lik posle izjavljio meni, ne znam ja šta, svašta nešto, više ne mogu da setim šta, svašta je o meni pričao, ono. I da će da mi, ne znam ja, pljune i da će da me izmasakira i da će ima svašta nešto po novinama bilo, portalima, medijima, ne znam ja više nija. I ovo, ja kad sam to video, razumeš, ko vidi ga ovaj, ono, kompleksaš, ono, ništa loše, nisam o njemu rekao, razumeš, znaš ko. I kad je to bilo, ono, samo sam uzeo i počeo da ga rešetam, brate, i do dan danas, ono, ga rešetam po ovoj, po medijima, novinama, portalima, ono, konstantno. Jer je zaslužio to, jer je kompleksaš, ono, ništa više, ono. Dobro. Zverka, hvala ti mnogo što si bio gost u našoj emisiji. Hvala tebi što si me pozvao za to. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.